Ovo je emisija Posle ručka. Na današnji dan pre 20 godina uhapšen je predsednik tadašnje države, zajednički Slobodan Milošević. Krenula je jedna serija na televiziji, ne možete, nema mesta na koje odete da se ne priča o toj seriji. Neko kaže, to je istina, neko ne istina, ovaj liči, na onoga ne liči. To je deo istine, naravno. Ja imam danas, na kraju krajeva, to je umetnička sloboda. Sad ne znam da li baš u svim stvarima, u sve stvari treba unositi toliko umetničke slobode, da li ima malo ili puno, to ću vidjeti posle pete epizode. Samo znam da svi nestrpljivo očekuju današnji dan i treću epizodu. Dakle, danas ćemo pričati o tome, evo, da predstavim prvo moje goste. Siniša Vučinić, dobar dan. Ruska inicijativa, to je vezano za SNS, je li? O da. Dobro. Ti si bio u sve vreme... Ti si bio u Vili Mir za sve vreme... Da. Za vreme onoga i ti si bio, kako čitan, šef obezbeđenja u tom trenutku, da ili ne? To je nezvanično, nije to niko da je stavio, ja sam se samo stavio u pogon, stavio sam se na čelo. Jesu te pozvali? Preduzeo sam to. Jesu te pozvali, Siniša, ili si došao sam? Pa ja sam došao sam kao prijatelj, još 28. januara sam se ja nastanio u Vili Mir. Aha, dobro. I tu sam živeo i dolazio sam, bilo se od kući porodice, ali tamo sam boravio. Od 28. januara. Znači da si ipak pozvan? Prijatelj sam već godinama bio, tako da... Pa ne mogu ja kod odem kod prijatelja, ne ostane... Pa da, pa pozvan sam normalno. Ok, ok. Reci mi, si gledao seriju, gledaš li u nastavku? Pa gledao sam ove dve epizode, da. Kako ti to tebi, Pa da, kako da kažem, da dovezat ćemo se, da, dosta tu ima umetničke slobode, što je normalno za... Ali mogu da kažem da je i dosta realan, suština je negde tu pogođena. Suština je pogođena i dosta realna, Ok. Do sada ove dve epizode što sam gledao, dosta vremena, da ima nekih nelogičnosti. Recimo, Toma Fila u februaru je došao da se vidi sa Slobom, ali znali su i pre, ono ispada da ga zove. Razumete, to je sasvim normalno. Ali to ne gubi se. Ne gubi suštinu i ne gubi smisla. Nećemo pričati mnogo, naravno, o seriji pričati više o tome što se zaista događalo i ljudi koji nisu bili tamo, a bavili su se nekim poslovima, uzavno vezani za ono što je, dakle, bio i predsednik i njegovo okruženje. Snežana Paunović, narodni poslanik, dobar dan, Snežana. Dobar dan, Vanja. Ti si u SPS-u, koja ti je funkcija? Član predsjedništva Socijalističke partije Srbije. Reci mi, kakav je tvoj odnos prema tom vremenu i Slobodanu Miloševiću, pošto sadašnja SPS ima neki otklon na ono vreme i SPS, da ili ne? Ne, apsolutno ne. Mislim, to je pogrešan jedan spin koji se nameće i to ne treba od juče. To Ivica Dačić je otkačio Miloševića, tako se priča. Apsolutno ne, mislim, prosto nema, čak neću ni biti u funkciji advokata Ivice Dačića na tu temu, jer ne mislim da postoji razlog za to. Kontinuitet SPS-a postoji 30 godina, mi smo jedina partija koja toliko traje. I ono što se možda umeđu vremenu dogodilo jeste da smo se prilagodili pre svega vremenu u kom živimo, jer znate, distanca od 30 godina postojanja je tražila od vas da prosto ne promenite ideologiju, ne promenite kurs, ali se prilagodite svemu onome što je Srbija birala na koncu i što su građani Srbije u jednom trenutku glasali. Slobodan Milošević je osnivač i prvi predsednik Socijalističke partije Srbije i gotovo da nema ni jednog člana, a kamoli člana rukovodstva, od Ivice Dačića pa preko potpredsednika i članova izvršnog organa, izvršnog odbora, glavnog odbora, predsedništva kao takvog, koji je spreman da u bilo kom trenutku napravi bilo kakav otklon od Slobodana. Nama je to na čast i ponos. Dobro. A ti si bila, dakle, taj dan, noć i jutro, bila si ispred Vile Mir, je li tako? Da, ili kako bi u seriji rekli, ja sam jedna od onih baba i deda polupijanih koji su bili ispred. To je ta umetnička sloboda koja je malo gruba u ovom delu i malo nepoštena pre svega. Pa mi su valjda došli svi statisti koje su zvali, znaš pa. Pa sve jedno je, mislim, ja zaista ne bih sada, nemam pravo na to na kraju, ali imam obavezu da kažem šta je istina, a to je da je bilo mnogo više mladih ljudi, da sam ja u to vreme imala 26 godina, a da je bilo i ljudi koji su mlađi od mene. Dakle, nije se tu radilo ni o kakvoj pijanoj gomili. Ceca nije bila tamo. Ceca nije bila tamo. Vidao sam je sad. Ali ima sjajnu ulogu i jedva čekam da vidim šta se zapravo dešava sa tim njenim unukom. Tako, jer meni je to možda i najjača poruka ove serije. Upravo Ceca Bojković, koja nema definisan lik, ali ima unuka kome kaže čuvaj tajnu, idemo da branimo slovu. I mislim da je to negde bio odnos srpskog naroda u velikoj većini, jer ono što ću napomenuti to je da su socijalisti uslovno izgubili te izbore sa 1,5 miliona glasova. Dakle, nije tu bilo potrebe za improvizacijom u smislu štitili ga ispred vile neki pijani stari ljudi ili polupijani. Štitili su ga pripadnici Socijalističke partije Srbije i bilo bi ih
daleko više da nismo imali pre svega jedan pristup DOS-ove vlasti, da su zaustavljali autobuse, privodili ključne ljude, improvizovali krize u određenim odborima, ali ima vremena, pričat ćemo o svemu. Dakle, samo moram zaista, zarad svih ljudi koji su živi svedoci svega onoga što se ispred dešavalo, a imali smo tamo i neke gumene metke i neke šok bombe i svega je tu bilo, reći da se ne radi ni o kakvoj neartikulisanoj gomili. Hvala. Zoran Osić, dobar dan. Novinar, moramo da pomenemo, je li to sajt ili kako se kaže, ti si urednik sajt? Portala. Portala koji se zove Naši u svetu. Recimo, koliko Naši u svetu znaju istinu pravo o ovome? Ne znamo li mi novinari koji smo tada radili? Pa malo se zna istina, posebno šta se dešavalo u aparatu sile i toj dubokoj državi u tom trenutku, jer ipak mi pričamo o otprilike 6 meseci posle gubitka izbora Slobodana Miloševića i neuspešnog državnog udara kad je odbio da prizna rezultate i tražio drugi krug. Mislim da razlika nije bila 1,5 miliona glasova, nego 500.000. Ne, kažem da smo imali 1,5 miliona glasova kada je završen prvi krug. Ne razlika. 1,9 miliona ste imali. Milošević je dobio 1,9 miliona, a Koštunica 2,400 miliona. 500.000. Pre nego su poništeni glasovi sa Kosova i Metohije. Ali dobro, bilo kako bilo. I nadam se da ćemo pričamo o tom događaju koji je sada 20-godišnica, a ne onome što je bilo pre. A serija, i da nećemo pričati o seriji, malo je nezgodno kad gledamo recimo Aleksandar od Jugoslavije. Niko od nas nije mu čuo glas, ni Aleksandru, ni svim onim oko njega. Nismo znali da onako dobro govori crnogorski kao u seriji. Pa dobro, rođeni na Cetinju. Jeste, ali to u svi ne osjećamo. Nego i onih oko njega, posebno, šta ja znam, onih koji su ga savjetovali, pa ni Pašića. I nekako to ne doživljavamo sad, da li ovaj liči, da li to... A sad ovde sve pamtimo, pamtimo ove ljude koji u ovoj seriji igraju, mi smo savremenici tog doba, znamo im i boju glasa i kako su hodali i kako su pričali. I to je možda malo odvlači. Može da odvuče. Jeste, kao ovaj ne liči, pa šta? Kakve veze ima što? Ne liči, verovatno, niko ni iz Aleksandra od Jugoslavije na prave istorijske ličnosti. Kaže, nije mi sa majke, da ne govorim. Ali i to je umetnička sloboda. Sam mi kaže, kao novinar, ovih 20 godina kad prođe, da sam izveštavao za strance, za strane, jedan strani mediji. Fikser sam bio. Da, dobro. Kad je hapšen Milošević. Dobro, i jesu tražili nešto tebe posebno? Ne, prosto to je bila vest za ceo svet. Ipak neko ko je već 3 godine, da ne zaboravimo, imao optužnicu za najteža krivična dela. Da, još kao predsednik. Od suda Ujedinjenih nacija koji je osnovan u saglasnost svih koji bi mogli to da spreče, imaju veto, a nisu to uradili. Prosto to je bio pokušaj da država pokaže da je država. Ona koja je... A sad te pita iskreno, da li bi država bolje pokazala da je država ako treba se sudi, da se sudi u toj državi? Kad bi to bilo moguće, svakako da bi to bilo... To bi bila i ozbiljna država. Ozbiljna nek... Takva država nismo bili, teško da smo i sada, kada osuđeni ratni zločinci predaju na akademiji povremeno i umjesto da predaju budućim vojnicima... šta ne treba raditi i kako ne treba činiti zločine i treba poštovati, oni predaju neke druge stvari. Ti me pitaš da li bi moguće bilo da se Tačiju sada sudi na Kosovu? Pa svakako da ne bi bilo moguće. Ja pitam samo. Pa kako? Pa došli bi, opkoli bi sud njegove pristalice, koji bi sudija mogao da racionalno i objektivno sudi. Znači, prosto to nije moguće. Petar Đurđević, istoričar, centar za društvenu stabilnost. Izvini, mislio sam da ti je kraj rečenice. Izvinjam se stvarno. Dobar dan. Petar, ti si sad neko... Koliko si imao godina tada? Tada 20. 20. Kako si tada doživljavao kao neko ko još nije znao da će biti istoričar kao danas? Pa, u suštini već sam se tada već usmerio i znao šta ću biti, ali da bi realno mogli da raspravljamo ovako kompleksnim i ozbiljnim istorijskim događajima, moramo imati istorijsku distancu. A ona predlaže bar po školovanju starih... Ja mislim da je ovo premalo. Ja mislim da je 50 godina ono što mi uzimamo kao jedan realan okvir. Kako bi mogli da pristupimo jednoj temi Sine Ira et studio, odnosno kako bi mogli... Da, ali vidi, mi koji tada nećemo biti živi, mi hoćemo da znamo istinu. Istinu je jako teško spoznati upravo zbog te lične
onog što smo doživeli i osetili i videli i ono što smatramo da jeste istina. I ne možemo istoriju bazirati na osnovu izveštaja, odnosno interpretacija ljudi koji su to doživeli u prvom licu. Nama su za tu prevashodno potrebni istorijski izvori prvog reda. To će biti dokumenta koja će nam objasniti gradaciju tog čitavog slučaja i sve. Dokumenta o nečemu što se zbiva, koliko... To je u koliko sati? Zar nisu svedoci isto istorijski izvori? Jesu, ali moramo njih uzeti sa jednom ozbiljnom kritikom. Znači i unutrašnjom i spoljašnjom i rezervnom. Ali de facto i ljudi koji su učestvovali u privođenju Slobodana Miloševića sigurno nisu radili bez neke naredbe. Jasno da je ta naredba bila bazirana na osnovu nekog zakona i da je to neko pokušavao da napravi i odradi upravo upravno nekako. Tako da mi tek treba da uđemo u jedno vreme, odnosno u jedan postupak koji će nam omogućiti prevashodno pristupno svim istorijskim izvorima, koji će nam omogućiti da napravimo prevashodno pravu sliku ono što se dogodilo, da to pokušamo da razumemo kroz jednu širu istorijsku koncepciju. To je ono što je potrebno. Do sad bojim da dolazimo u onu priču res gesta, odnosno događajnice. Da mi prepričavamo ono što se dogodilo i da svako priča sad iz svog prvog lica šta je doživao i kako je on to razumeo. Dok prava suština i pozadina da kako ne nalazi se samo koje su vezane za rad naših organa, već i za, naravno, velikih... A kakav je tvoj neki utisak o svemu tome? Za mene tragičan moment. Tragičan moment. Zašto? Jer predsednik naše države je bio izručen... Da. Međunarodni snag. Da, ti kao istoričan, znaš taj primjer? U jedan takav istorijski moment, to pričamo u vezi našeg društva i naše državnosti, koja nije mlada, da smo došli u takvu situaciju da smo morali našeg predsednika da izručimo stranim silama. To je stvarno katastrofalno za bilo koju državu, za bilo koju epohu. A bez obzira kakve su okolnosti? To je nešto drugo. To je nešto drugo. Okolnosti su takve kakve su realne bile. Ali da smo došli u takve okolnosti da smo to morali da uradimo, to jeste strašno. Nenad Čanak, dobar dan, Nenad, i tebi. Dobar dan. Političar, dobro da kažem, da ne nabrajamo dalje. Dobro. Prisutni građani, prijatelj suda. Dobro. Znaš o čemu pričamo danas. Inte, ti si neposredni svedok onoga što se događalo unutar nove vlasti vezano za ovo što se dogodilo 31. marta. Kažem, koliko ste vi bili međusobno složeni oko toga da treba izručiti Miloševića? Prema što počnem, samo se izvinjam što kasnim. Ne, pa dobro to. Niko nije vidio. Nisu ni primetili. Nije niko primetio. Niko nije primetio, pa naravno. Vidi se da si omršao, niko nije primetio. Pa naravno, toliko sam smršao da se sad više ne primećujem. Međutim, druga stvar. Zakasnio sam zato što sam se zaglavio u liftu. Znači, ipak nisi toliko omršao. Ne, pazi, zaglavio sam se u liftu. Ne, mogu sam ja da izađem iz lifta, ali kad se otvore vrat. U čijem liftu? Ne, ovdje nema lifta, zato što... Pa da, zato ja znam da nema lifta. Ne, nego kad sam tu sad imao jedan sastanak i ja pogledam na sat, tačno sad krećem i zaglavim se u liftu. Ja sam sad bio u liftu i prebirao po mojim razmišljanjima i shvatim da je taj lift paradigma našeg života. Znao sam. Zato što, u stvari, taman misliš da si negde stigao kad hop, korona. I nigde nisi stigao. Zaglaviš se, taman si mislio da si sve isplanirao kad... Kako kaže stara dobra izreka, čovjek planira, Bog se smeje. To je taka nekakav. Taman uhapsiš Miloševića, misliš da se promijeni kad ono... Upravo sam to htio kažem. Taman misliš da izručimo ovog u Hag i ćao, međutim, ništa se tu nije baš... Bitnije nije problem. Pa tu je u stvari cela poenta. Da. Što je, nažalost, hapšenje Slobodana Miloševića i njegovo izručenje u Hag. Gospodin je lepo rekao da je jako strašno za zemlju koja dođe u situaciju da treba da to uradi, da se ostavimo okolnosti na stranu. Okolnosti su bile tako da je to moralo se uradi, ako želimo da pomaknemo se odande gde smo bili. Dobro. Unutar DOS-a je postojao nesporazum oko izručenja Miloševića u Hag. Znam da to nije trenutno tema, ali mislim... Ne, naravno, vrlo je deo teme. Ako je to tema, ja ću vam reći... I bio je sastanak u Palati Federacije, sad se to valjda zove Palata Srbije. Tako je. Kako god, ali Savezno izvršno veće, to znamo svi šta je. U samom slučaju, bio je sastanak tamo i tu su bili svi predstavnici DOS-a, nas 18. Sve u svemu, glavna je bila stvar u tome kako ubediti Koštunicu dr. Vojislava da pristane na izručenje. Da i on pristane, jel? I onda sam ja, dok je Koštunica dr. Vojislav govorio, citirao patrijarha. Kaže, ja moram da se kaže, citiram patrijarha. I sad svi kao juda čujemo što ima patrijarh da kaže.
I kaže on, mi moramo da učinimo ono što možemo da učinimo. Ja kažem, stvarno, sad si me potpuno šokirao ovom mudrošću patrijarhom. U svakom slučaju, verovatno je to nešto jako inteligentno, ali ja nisam dobacio. I ja kažem pokojnom Batiću koji je sedeo pored mene, kažem, meni se čini da ovaj nas malo... Aha, dobro. Sve u svemu... Pip, pip, bilo. Molim? Bilo je bip, bip na ovoj reči, dobro. Kad me ovaj cenzurišu i kad govorim najelementarnije istorijske činjenice. Sve u svemu, kaže Vladan, pa naravno još od prvog vagona, to sam ja vama govorio, niste li me slušate. Ja s čovjekom bio u partiji, znam kakav je. I sad tu se razvije jedna diskusija koju ja nisam uopšte razumeo o čemu. Ja napišem na parče papira. Ko je za to da se, ja sam za to da se Slobodan Milošević izruči u Hag. Potpišem se i pustim papir oko stola. I sad, za to vreme, pošto mi se dr. Vojislav priča o tome, ono ide tu, svi potpisuju jedan za drugim, stigne do pokojnog Vuka Obradovića i on kao samo prosledi papir i sad ide dalje, stigne do Zorana Đinđića, Zoran Đinđić potpiše, kaže dobri pošteni Vuk Obradović, kao daj samo taj papir nešto da pogledam, potpiše i on. Tako da... Znači, čekuje ovu odluku, je li? Pa on je čovjek... Dobro, vojno lice. Vojno lice i onda vidi šta se tu događa. Sve ono ljudi priču. General Perišić je samo dopisao uz ono moje, ja sam za to da se Slobodan Milošević izruči u Hag, i da se svim uhapšenima pruži pravna pomoć i tako. Nekako se prepozna čovjek u tom. Sve u svemu, i to je napisano, i tako se je taj spisak bio... Neskočno nečinog potpisa. Dva potpisa su falila. Čije još? Koštunica nisu delili da mu daju, pošto je on bio protiv. I drugi je bio Goran Svilanović. Pričamo dakle o onome što se dogodilo pre, u stvari povod za ovu malo širu priču, pre tačno 20 godina, na današnji dan je uhapšen Slobodan Milošević. Malo pre sam te prekinuo, ali ima nešto interesantno, rekao si malo pre da ti si bio neistomišljenik sa Slobodanom, naravno i protivnici politički, a i šire, što bi se reklo. A svaku svoju knjigu, prvi primjer se slao njemu, to je istina. A zašto, s kojom namerom? I to knjigu protiv njega. Naravno. Stvar je vrlo jednostavna. Slobodan Milošević je bio veliki lider. Vrlo ozbiljan, nema šale. I time je veća bila čast pobediti. A ja, opet, uz mojim tekstovima i sve što sam pisao i tako dalje, sam najoštrije napadao njega i njegovu politiku i ono do čega je ta politika dovela. I onda, kada god sam neku knjigu objavio, 4 sam objavio, te političke, svaku sam uslao sa posvetom, prvi primjer. A posveta je glasila Slobodanu Miloševiću, sa dužnim poštovanjem i punim neslaganjem Nenačana. Odlično. Zato što, kako da ti kažem, znaš, jer to danas mrtvom vuku rep meriti, to je malo neozbiljno, zato što on je bio apsolutno jedan izuzetno moćan čovjek sa ogromnim resursima i gospodar života i smrti na najdirektniji način. I samim tim pobediti tako nekoga je bio ozbiljan poduhvat. Tako da meni se u ovoj seriji ne sviđa to što je počelo se od kraja. Ti sad gledaš jednu, ne znam, završnu epizodu, a nigde se ne vidi šta je pred tome prethodilo. Pa bit će vjerojatno pretpostavljan da oni će arhivski materijal... Pretpostavljam i ja, to bi bilo veoma dragoceno. Jer hoću da kažem sledeće. Moje mišljenje je bilo i tada i sada da je Slobodan Milošević najveće zlo koje je moglo da se dogodi ovim prostorima. On je imao takvu moć da je mogao i da spasi Jugoslaviju, i da napravi, da modernizuje Srbiju, i sto takve stvari. Umesto toga, mi smo se zakucali u nekakve plemenske podele, u izolacije, u takve stvari, i jednostavno u zločine, direktne zločine. I kad se u to zakucaš... Dobro, jesi siguran da je mogao? Moje? Jesi siguran da je mogao? Pa vidi, ako je neko mogao, on je mogao. A reći ću zašto. Zato što je on, nemoj zaboraviti, dok se dohvatio alata koji su bili malo zarđali iz onog vremena, Titovog, ali su još uvijek bili funkcionalni. To je bilo vreme, nemoj zaboraviti. Tada se je on i njegova grupa oko njega su kontrolisali ne samo sve medije,
ne samo sve, nego svu ekonomiju. Razumeš? Sve. Od štampanja novca do kioska na ulici. Sve. Ali nisu mogli da kontrolišu Ameriku, Englesku, Nemačku? A zašto misliš da su oni uticali na to da se Jugoslavija raspadne? Pa mislim u dobre mere. E, ja mislim da nisu. Iz jednostavnog razloga što kad malo bolje zagrebeš, prva država nastala na prostorima bivše Jugoslavije, evo gospodin je istoričar, pa neka kaže svoje mišljenje, ali ja se sećam toga. Kad je donet Ustav Srbije, Slobodana Miloševića, to je bilo 89. ako se dobro sećam. Ili 90. Početkom 90. I ja mislim da je 90. Ali sam negde pročitao 89. pa ne mogu više da se orijentišem. Nije, nije. Ali neki je 90. Ja mislim da si ti u pravu, Zorane, da je 90. U tom ustavu poslednja alineja, poslednji paragraf, glasi: u slučaju da ovaj ustav je u suprotnosti sa ustavom zajedničke države, primjenjivaće se odredbe ovog ustava. Ne. Ukoliko odluke zajedničke države su na štetu Srbije, Srbija ih neće poštovati. Ne, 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 vidi. Po tom članu je izručen u Hagu. Izvini, ja lično ne znam sada, ali da ponovim. Ali u svom slučaju smisao bio da je taj ustav Srbije iznad ustava Jugoslavije, čime je praktično derogiran federalni sistem u Jugoslaviji. Da je Srbija, jel se to slažemo? Da, da. E, time je Srbija suštinski prva se udaljila iz Jugoslavije i onda se nastavak događao kad je Veljko Kadijević, načelnik generalštaba, rekao da se JNA povlači na granice buduće države. I to je bio odgovor na povlačenje Slovenije. I sad tu počinje, u stvari, vidim da kolega istoričar ima tu određene primedbe, ali... Bitna je tu stvar, kad već pominješ tu istoriju, ako se sjećaš susreta Kučan Milošević negde u Beogradu, kad su počeli oni šest da se šetaju, ali su njih dvoje se sreli i izdali su zajedničko saopštenje u kome je pisalo. To je bila 91. neki april, maj. Srbija nema ništa protiv osamostaljenja i nezavisnosti Slovenije. Dakle, Srbija nema ništa protiv da Slovenija ode. To je potpisao Slovenija. Mogu bojiti se da zamolim nešto? Bojim se ćemo pobeći o teme, pa ćemo se vraćati na razne načine na ovo. Može? Ajde. Ok. Htio sam tebe da pitan, Siniša. Kaže, bio jako moćan čovek i sve. Da li se ta moć mogla videti u ovim danima pre njegovog hapšenja? Mogla se moći videti da je stabilna ličnost, da se čovek ničega ne plaši. Da nikada nije što su tada, pokazat će se da video sam na snimcima onim koji će... Je li jednom pomenu da će se ubiti? Ne, tamo posle. Na pamet mu to nije padalo. A što se tiče ovoga, svako ima svoj stav. Milošević se borio da sačuva Jugoslaviju na svoj način. Ja sam Boga molio, ja sam Boga molio u sebi da on odustane od te ideje jednom, konačno. Zna to, znao je pokojni Vladan Batić, jer je kada je Srbija, on je napravio ono za potpisivanje osamostaljenja nezavisno Srbije. Ja sam treći čovek koji mu je to potpisao. I mi su mislili da će da me riba i Mira Marković i ova, da će da me kao ribaju, zašto da me riba. Ja sam rekao, ja sam zato da se osamostale, da se razdvoje Srbije i Crna Gora. Ni Milošević mi reči nije rekao. Niko, a to je Batić tada proturao, pa mu je bilo glavni marketič. To je ono što i govori Nenad. Ja sam iskren, znači, ja sam protiv bio da ostane... Ne, vratim se Dijan Slobodan. Mislim da smo bili potlačeni. Puno je Srbija, srpski narod, da je puno izvlačeno iz njega, a ja poštujem sve druge narode koji nisu... Ajde sad ovako, vratim se, kako se on ponašao u stvari tih dana? Ponašao se vrlo smireno. Nimalo prepadnuto. Mislim da tu ima malo te umetničke zlade, govori jao i previše. Zaboravimo na to. Ti pričaj ono kako si ga ti video tada. Ponašao se hrabro. Mislio da neće biti isporučen i stalno se je pozivao da ga Vojislav Koštunica mu je dao reč 6. oktobra da ga neće isporučiti i da mora da mu veruje. Jer njega je izabrao narod, da, ali ono nije, kako, nije ali se složio prečutno. Prečutno se složio. To što nije on potpisao, on je nazvao na fino. A što ti misliš, da li je mogao onda uradi nešto? On se pozivao na to, ja sam mu rekao, Koštunica će samo da tu glumi pomalo, ništa tu nema i on će da legne na rudu, posao vodi tu Đinđić i on je to odlučio i oni su složni. Većina su za to da i bit ćeš isporučen. Ma kaže, radi se o
4 kvadrata kuće u Tolstavu. Ne, ja sam mu to govorio. Bane i Slavica su zaista shvatili da verovali su tim ljudima za kojima su razgovarali, ja im nisam verovao. Zato što razumijem, ja kad nešto rešim da uradim, ja bih to uradio ako bih bio sa te strane. Znači, idem do kraja. Znači, zavlažem se za svoje uverenje. Jesu njih dvoje kad su došli govorili Slobodanu da veruju? Govorili su da veruju i ja mislim da su oni i mislili. Mislim da su i verovali, ili? Mislim da su i mislili i verovali i to je priča sad saradnja, izdali. To su reči vrlo teške izdajnik. Ja ne dozvolim da nekoga naziva izdajnik. Šta je izdajnik? Ne razumijem šta ima svoje uverenje, sad je izdajnik. Ali je li iko izdao? Milošević? Da. A pa izdaje u ljudskom smislu, ovo sam sad govorio o političkom, u ljudskom smislu izdali su ga, kako ne, Milan Milutinović, njega sam ja 4 puta zvao, on mi govorio, kreni ga ti, ja ga zovnem, on kaže, rekao sam ti čoveče, onako bit ću malo figurativno, boli me srce, jer srce ne može Milane da boli. Ako te jednom srce zaboli, toliko sam naučio od ljudi koji završili me, koji su postali doktori i lekari u mojoj generaciji, pa sam... Nema srca, ako te jednom zavoli, ti si gotov. Kaže, e, pusti me na miru, ispusti. Ja ga prenesem Slobi, Sloba ga onda nazove, on mu nije hteo da se javi, hteo je tada da ga baš onako izriba, jer je bio nekorektan. Drugi su svi, nije tu bilo... To je malo... Evo, bila je gospođica tada imala 26 godina, bila je ispred, i nisu bili sve to starci, nije to bilo... Bilo je dvoje, troje možda starih penzionera, koji su bili ispred tamo, u međunarodnim stražama, bila je gospođica Bilo je tu energije, a kao što je rekla, 1.900.000 osvojeno glasova na izborima, kad je poražen od doktora Vojislava Koštunice, i on je priznao taj poraz, svestan da i nije želeo da se odmori od politike. A sad reci, je li Sloba bio iznenađen malim brojem ljudi ispred? Nije, mi smo verovali da ćemo dovesti oko 80.000 do 100.000 ljudi. A na koji način? Da će tad dati vremena Koštunici da se ohrabri. I da ponovo postane obavešten, a ne neobavešten. Ono u seriji je tačno da je rekao da je neobavešten, to sam siguran. I da postane obavešten, kaže Pavković, alo, stanite, da nam daju vremena samo, da ubedimo Slobu da ide za Rusiju, ili da ga ubedimo da mu se navodno sudi ovde nešto, da i oni popuste malo, jer Zapad je tad stiskao. Reci mi, je li Sloba uopšte mislila... Da mora biti sporučen. Je li on ikad pomenuo da bi možda trebao da mu se sudi ovde? Ne možda, nego da će mu se suditi... Slobodno rekao mi je neka mi se sudi ovde. Zašto? Ja idem u CZ svesno. Tako je rekao. Idem u centralni zatvor svesno. I otišao je neka mi se slobodno sudi. Ništa, nisam krivi čovjek. I ja sam građanin koji drugi građani. Pa nije, on je predsjednik države. Bivši. A da već nije bio predsjednik države. To je 20 godina od onda kad je postao, možda i više nego kad je postao prvi čovjek u Srbiji. Znači, ostaje iza njega nešto, neki minuli rad, sad ovakav ili onakav. A da, a i predsjednik države, to treba poštovati. Slažem se potpuno, slažem se potpuno. To treba poštovati što je predsjednik države. Mislim, ja nikada ne bih se složio sa onim dripcima koji su, recimo, ubili premijera jedne države, Zorana Đinđića, s kojim se nikada ne bih slagao u životu. Ali na jedno rešenje. Jesu oni bili isto tamo kada je Sloba hapšen? Pa to su ti isti ljudi. Ja sam tome legi... Ja sam u jednom razgovoru sam godio, neću imena od čoveka jer nije živ, ali može se naslutiti, i rekao sam da će od ovih istih ljudi, ako ih ne vrati, imati veliki problem. To su kriminalci. Ali pazite, ti kriminalci... Sa značkama. Kriminalci sa značkama, a te značke... A ne lažnim, pravim. Ali bilo i poštenog dela JSO, ali je uglavnom bio kriminalizovani deo i deo Zemunaca. A pa dogovorim za Zemunce, a čekaj, Zemunci... Zvezdan je za mart, kad je ubio Đinđića, dobio platu. Ko? Zvezdan. Opust? U taj mesec je dobio platu. Za taj mesec, a kamoli za one prethodne dok se... Taj komu je dao platu, treba da odgovara. A resi mi, ajde kada već pominjaš Zemunce, jesu oni nastali u Slobino vreme ili posle? JSO. Ne JSO. Zemunci, o Zemuncima govorim. Zemunci su počeli tek pred kraj Spasović. Oni su bili, njih je Šljuka maltretirao redovno. Pa su oni njega izmaltretirali. Oni su ga ubili. Pa to mislim, neću da završim ovaj. Jedan čovjek ih je nagovorio na to, njemu neko to služi na čast, jer je on dobio par Šamarošuk, ali to sad neću da ulačim da ovu emisiju razvodnjavam. Tad je bio glavni Čume i Surčinski klan. Dobro. Je li Čume nastao u koje vreme? Čume nastaje u vreme Slobino vreme. Ako to gozovamo Slobino. Ne, pa to se... 90-ih nastaje. Međutim, vrlo brzo se
transformiše, osjeća šta će doći. Točno, doće mi dotle kad se pojavljaju ovi kad dolazi Legija, nego sad malo da imam svako pomalo. Šta ste vi Snežana unutra misli, šta se događa tamo? U kući jeste imali nikakve informacije? Pa ja odgovorit ću ti svakako, ali ću se vratiti i na ono što je rekao gospodin Čanak i na ono što je rekao Siniša. Prosto, ta rečenica koju ja ne čujem prvi put od gospodina Čanka da je Sloba bio zlo i to jeste bio njihov stav i to jeste, bojim se, bio stav u koji je Srbija poverovala tog 5. oktobra. Jeste na jedan Čanak pravo kada kaže da se treba vratiti unazad pre te noći koja se dogodila u Vili Mir. Ne mislim uopšte da jedna ozbiljna država ni pod kojim okolnostima sme da bivšeg predsednika izruči na taj način, ne pod optužnicama koje su pale pred Haškim tribunalom, i o tome možemo da govorimo, jer je Račak bio ključna optužnica, ona je pala pred tribunalom, ali to je sada druga dimenzija ove priče. Ono što je jako važno, ako je čak i bio gospodar života i smrti, ako je čak i kontrolisao sve medije, kako se to navodi, fakat je da je ta noć, ako ne pre toga, pokazala da se od tog zla od kog je DOS probao da spasi Srbiju, uslovno rečeno, prepisalo ama baš sve. Pa i ta gruba kontrola medija, i sada se vraćam na tvoje pitanje, šta smo mislili da se u kući dešava, u nekom trenutku smo imali dezinformaciju da je uhapšen. Zahvaljujući medijima koji su bili apsolutno kontrolisani i potpuno u funkciji toga da se što manji broj ljudi nađe ispred vile, jer je strah od velikog broja pristalica Slobodana Miloševića u tom trenutku među čelnicima DOS-a i tekako postojao. Dakle, nemamo mi ovde nikakvu mogućnost da sa distance od 20 godina kažemo išta, osim da je hapšenje upad svih ovih grupa o kojima Siniša govori, polukriminalnih ili kriminalnih, na taj način uhapsiti predsednika Miloševića uz papir o kome je Toma Fila govorio, ja mislim u nekoj od emisija juče ili danas, koji je bio garancija da on neće biti izručen Haškom tribunalu. Slobodan nije imao problem sa tim da bude priveden pred organima Srbije, jer je bio apsolutno siguran da nemaju za šta da mu sude, a nije nemoguće ni danas ni tada, da vi nekoga uhapsite sa pozicije tog nivoa moći koji je u tom trenutku DOS imao. Treća jako važna stvar koja je prethodila ovom hapšenju i koja je, bojim se, bila negde motiv i za Zapad i za nalogodavce hapšenja i za one koji su platili izručenje Miloševića, jeste u stvari činjenica da je on bio opasnost ako ostane u Srbiji, pre svega zbog političke rehabilitacije koja je bila moguća. I ona bi se vrlo brzo dogodila da on nije tako brutalno uhapšen. Apsolutno, zato što 2004. godine DOS nije mogao da formira vladu bez manjinske podrške SPS-a. Nemojte to da zaboravite. Dakle, tu je krenulo rapidno opadanje, ne zbog toga što je Srbija sada, ne znam u kom smeru krenula, nego zato što je DOS u svom sastavu prosto imao ljude koji su u jednom trenutku imali zajednički cilj, ali su ih interesi vrlo brzo razdvojili. I to ih je dovelo u fazu da već 2004. nisu imali dovoljan broj poslanika da mogu da funkcionišu i da formiraju organe vlasti. Dakle, Sloba je bio pretnja ako ostane u državi, jer je bio prosto lider, tu je gospodin Čanak u pravu, kome se je verovalo, koji je imao maksimalnu podršku, koji je imao, da, i svoje greške. I sad, ako bi ja govorila o njegovim greškama, ja bi možda bila i grublja nego gospodin Čanak, ali neću. Ali volio bih da te čujem. Ne, zaista neću, pre svega iz pijeteta prema osnivaču. On je razlog zbog kog se i dan danas bavim politikom. Za mene je ta rečenica, i svi me možete optužiti, ja sam naivno verovala u rečenicu ne sme niko da vas bije izgovoreno u Kosovu polju, bila užasno važna. Jer sam ja u to vreme živjela u peći i mnogo je bilo važno čuti od nekoga ko je predstavnik vlasti. Ajde objasni stvarno kako je to bilo tamo, kako su ljudi kad su tako nešto čuli i videli, a već je tako bilo, kuvalo se baš opasno. Mnogo puta smo u tvojoj emisiji razgovarali o tome, ali prosto smo, svakakva su se čuda tamo dešavala. Ljudi su bili beskrajno uplašeni. Vi ste imali pokrajinsku vlast koja nije bila naklonjena to i... I nazovite i srpskoj manjini. Tako da je njegovo pojavljivanje, ta rečenica koja nije bila prazno obraćanje, zaista bila jako važna za sve nealbance na Kosovu i Metohiji, pa i promena ustava o kojoj se govori je bila takođe važna jer je ona
uzela te poluge maltene republičke vlasti koje su u tom trenutku imale pokrajine i koja se na Kosovo i Metohiji na različite načine reflektovala. Ako o tome krenemo da pričamo, otićemo mnogo nazad, da to nije, prosto nije tema. Ali ono što je sigurno jeste da njegova politička popularnost, i to se i danas vidi sa ove distance od 20 godina, ima jedna, takođe mislim, kao i uvaženi gospodin koji je istoričar, da je prerano za distancu, prerano i za ovakvu seriju. Previše je živih svedoka da bi moglo da se prećuti sve ono što su nedostaci serije. I bojim se dosta onih koji nisu živi i koji su ili izbrisani sada iz te noći ili marginalizovani na ovaj ili onaj način. Šta je tačno ko tu radio? Mislim da više ni za koga nije nepoznanica. Nećemo mi istinu saznati u ovoj seriji. Naravno. Ona je i onako napravljena da bi neko sebe... Ajde, neću ni to reći. Mnogo stvari nećeš da kažeš. Zorane, šta si ti kao... Jesu novinari znali onda šta se događa tačno? Znali su, ali ja sam bio u dvostrukoj ulozi. Ja sam bio i u medijskom... Ne, nisam. Medijskom timu BOS-a. Tada već nisi bio sudio BOS-a. Nisam. Ali sam kao novinar i znatiželjnik onih događaja u kojima sam učestvovao u želji da saznam šta ima iza. Mnogo proveo pričajući ljudima koji su bili u kući, pre svega s Čedom, dok smo bili zajedno. Da, Čeda ne želi o tome da priča, se zavetovao kaže. Onda sam pričao sa Slavicom i sa Tomom. Zadnji put sam jutros pričao. Tako da prilično dobro znam šta se tamo dešavalo i ukratko, Milošević je morao da bude isporučen Hagu, da bi bio isporučen, morao da bude uhapšen. Nesporno je da je on bio, po svemu sudeći, najnormalniji član te prilično razvaljene porodice, objektivno, ali pogledaj sada, jedan sin je u Moskvi, ćerka u Crnoj Gori, a on pod nekom lipom u Požarevačkom dvorištu, ženinom dvorištu, koliko znam. Prema tome... To je posledica odnosa države. Država je morala da reaguje i da pokaže da je država, a ne banana, kao što je Albanija kad se raspadala 97. kad su pale one piramidalne štednje. Milošević, da je bio pravi patriota, on bi sam otišao, ne bi dozvoljavao ovo... taj cirkus koji se desio. Da li je moguće da neko... Kao što vidimo u okruženju i predsednici, kad su aktivni predsednici, idu na sud. Kad su aktivni premijeri, idu na sud da ne bi štetili svojoj zemlji. Ali u svojoj državi. Ne, ne, ne govorim o svojoj državi. Haradina je bio premijer. A ne, ti govoriš o njima, izvinjam se. A ja govorim u okruženju. Dobro, dobro. I da je Tuđman bio živ i da je dobio optužnicu, šta bi, sakrio se u kući i vikao, spasite me. Hrvatska nikad ne bi izručila Tuđmana. Dakle, on je morao da bude izručen zato što ima optužnicu suda Ujedinjenih nacija. A mi smo tek nekoliko meseci pre toga se ušli u Ujedinjene nacije. Ali veruješ ovo što ti rekla da bi Tuđman recimo bio isporučen? Da pričamo o slovi, baš me briga za Tuđmana. I za Haradine i za Tačija koji su dobrovoljni. Spomenuo se okruženje, pa zato ti pišu. Sad, kao ako oni ne bi, onda mi ne treba. Ne, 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 ne. Svašta. Ne, ne, naravno, ne želim nikad se porediti s drugima, mi imamo svoj život, nego... Interesantna je vaša teza da dokumenti pokazuju i mene kopka. Šta su pričali Ivanov i Koštunica šestoga. Ivanov, ministar unutrašnjih poslova. Putin ga je poslao da proglasi pobednika. Tek šestoga uveče je Slova izašao i rekao, upravo sam dobio izveštaj izborne komisije. Znači, izvestio ga Ivanov, jel? Obavestio ga Ivanov da je izgubio, jel da? Šta su, kakve su garancije pale? Dva, ja mislim, i ono što je interesantno sa meni, novinarske tačke, da. Šta je bila pozadina tog, kako da kažem, te noći u Vili Mir? Ima ozbiljnih indicija da je duboka država, jer suštini sa Miloševićem, već smo na početku emisije utvrdili da nije mogo da bude suđen u Srbiji, kao što ni Tačiju ne može da se sudi na Kosovu, nego samo napolju. Da li je bila pozadina sledeća? Da je u stvari Čeda spasio život Miloševiću. Dakle, duboka država koja je izgubila izbore
24. septembra prethodne godine, pa onda u decembru katastrofalno i Koštunica već bio predsednik Srbije, a Đinđić postao predsednik vlade Srbije. To znači ne kontroliše vojsku, ali delimično policiju, ali ni celu, kao što to znamo, jer su ga na kraju ti policajci i ubili. Da li je neko razmišljao da izazove incident u kome bi Milošević poginuo ili bio ubijen, kao što je to 2016. slično zamišljeno u Crnoj Gori, a to bio povod za nešto što bi moglo da se zove državni udar i povratak duboke države na sve funkcije i oni koji su se našli na funkcijama, kao što je Đinđić, na kojoj nije trebao da se nađe. Jer da, znam, pošto sam bio u GSS-u, pa znam kontakte sa Koštunicom, na kraju krajeva Šešelj je to govorio otvoreno u Skupštini, nije, 5. oktobar je, nije sporno da je Koštunica pobedio i da bi bio predsjednik SRJ. Ali tada je Momir Bulatović bio predsjednik Savezne vlade, a Mirko Marjanović predsjednik Republičke vlade. Da je Milošević priznao 24. To bi sve ostalo, ne bi bilo 5. oktobra. Koštunica bi zamenio njega, ovaj bi otišao na Studentski trg i sve bi ostalo isto. Ludost nekih oko Miloševića koji su tražili drugi krug je dovelo do 5. oktobra, a 5. oktobar je napravio rupu u zidu kroz koji je, na primjer, prošao Đinđić i došao na mesto gde duboka država, ruska agentura i ostalo nije planirala. Noć o kojoj pričamo 20 godina pre je moguće bila situacija u kojoj bi se Miloševićeva žrtva poslužila za, uslovno rečeno, animiranje stotine hiljada, intervenciju vojske i tako dalje. Mi to ne znamo. Ako je to tačno, a niko ne može u ovom trenutku da kaže jeste ili nije, jer oni koji to priča, koji su tome učestvovali, sigurno neće da dođu kod tebe u emisiju pa to da priznaju. Je li tako? Onda je Čeda spasao glavu Miloševiću i sprečio da bilo ko, pa i Milošević, pogine i da zemlja utone u veliki haos. Pričat ćemo posle o Čedi i ponašanju. A mene interesuje kako ste se opredelili za Čedu? Ko je to odlučio i kakav je razgovor bio? Ja to ne znam. Zbog toga što sam ja u tom trenutku bio u bolnici. Ali si čuo? Pa znaš kako je. Ja sam, meni su slali papire sa ovih sastanaka i ja sam imao ovaj dokument gde su ovaj Koštunica i Đinđić potpisali da neće izručiti Miloševića Haga. Zajedno? Da, da. Dva potpisa su bila. Ili papir o kome govori? Dobro, to je posebno, ali ja govorim o ovom što su meni slali. Znači, to sam ja imao u rukama. Papir o kome govori? Niko nije pričao. Dakle, to sam imao tu kao... Izvinite, koji je to dan? Taj dan baš, ili ne? Ne mogu da se setim. Dobro, dobro, okej. Pošto sam bio u bolnici, znaš, onda sam bio... Prosto imam nekoliko operacija, onda sam... Jednostavno nisam vodio račun o tome, nego su me samo obaveštavali. Znači nisi kao Milutinović da se sklonio, da te fol... Sam bio 14 operacija, 24 preloma. Šalni, nego napravio sam ovaj... Spadao s motora. Molim? Spadao s motora. Da, da, a to znam. Jesi spadao s motora? Nisam, mogu zamisliti kako ne... Ne možeš. Ne možeš. Ne, napravio sam aluziju na ono da je čovjek koji rekao ga boli srce. Ne, vidi. To ne možeš da zamisliš. Dakle, samim tim, kažem ti, bio sam na ortopediji, bre, onog, samo što nisam Zlatan sat dobio, ono, kao koliko sam ucedeo tamo. Ali nisi namjerno pao, to je bitno. Nisi namjerno pao, to je bitno. Nisam, nego je nestalo puta. Dobro. Ali to je sad neka druga priča. U svom slučaju, znam da je tako bilo, Čeda je bio čovek od najvećeg poverenja Đinđićevog i bilo je potpuno logično da neko takav može to da uradi, tim pre što je Čeda čovek vrlo operativan i tu nema šta. On je i hrabar i sposoban. I to kad spojiš na gomilu, naravno. I plus nema porodicu u tom trenutku, jer kad uđe kod Vojvode iz Jula, ko zna da li će ti izađe. Oće tu da se izgubi glava. Nije mu niko nešto sad pretim. Ne, ne, dobro, ali kako su oni to znali? Sloba je njega čuvao da ga maltretiramo malo. Kako su oni... Znam, ali kako su oni s polja znali šta unutra ih čeka? Pa znali su i vraćeni su s kapije. Pa znam, ali to kad kažeš malo ono,
Kako je? To malo ono, hoće da se čovjek zaigra, pa mislim malo i da prikolje i tako. Da, da. U svom slučaju, hoću da kažem, to su takva vremena bila. Ja? I sada, kad sam ja video da je tu neka takva stvar, ja nisam mogao da reagujem, ja sam bio, kažem, u bolnici, ležao, ali mi je bilo jasno da to mora da se uradi ako misli da se nešto izvede dalje. Ono što je tu bio problem, to je, vi ste spomenuli oko toga da 2004. nije imao većinu i nije mogao bez podrške. Što li ste u stvari u tom trenutku? E, upravo to hoću kažem. DOS je prestao, postoji 2003. Radi smo o 2003. godine. Nema DOS-a 2004. To je jedno. Drugo, naravno da nije bilo većine kada se poradilo na tome da se DOS raspadne i da uopšte ne nastupi tako. Treće, nije urađena lustracija, dakle nisu zabranjene Socijalistička partija Srbije, Srpska radikalna stranka, Stranka srpskog jedinstva i Jugoslovenska levica, kao što sam ja predlagao, i njihovo rukovodstvo lustrirano, to je zabranjeno bavljanje politikom, što sam takođe predlagao. Da je to urađeno, mi bi imali drugačiju situaciju u društvu i to bi drugačije izgledalo. Ja sam lepo kandidovao temu, preglasan sam na predsjedništvu DOS-a, Zoran Đinić mi je rekao, ajde... Naša milosrdnost nije naišla na razumevanje. Ne. Znate kako, i Galileva ideja da se zemlja okreće nije naišla na razumevanje. A Đordana Bruna su ispalili. A Leko ipak se okreće. Mojim? A Leko ipak opet... A ja sam rekao da je ipak treba lustrirati. Ali ono kao, govoriti, Nenade, zidu da govoriš... Nenade, donet je zakon o lustraciji 2003. Ali nije primenjen, zahvaljujući demokratskoj stranci. Ali taj zakon nije podrazumevao da se zabrane partije. Taj zakon je čak bio... A na osnovu čega bi neko mogao da zabrani rad jedne partije? Samo može ustavni sud. Recimo, na osnovu toga što to uopšte nije partija. Nego? Nego udruživanje radi zločinačkog poduhvata. Zamislite kako bi bila moja definicija DOS-a ako bih se sada ponašala poput vas. Vi ste potpuno u pravu. Ali vi niste. Ali je problem u tome da to što ste vi u pravu je sa vaše tačke gledišta. I tu je, ali šta hoću da kažem, tu je nesporazum. Kada je pravljeno pomirenje, istorijsko pomirenje Demokratske stranke i SPS-a. Ja sam rekao da je to ordinarna koještarija. Jednostavno radilo što ja se, Nenad Čanak, i Liga socijalne demokrate Vojvodine, i evo, i drug Ostojić, i svi mi, niko se od nas nije svađao sa SPS-om. Ali drug Ostojić. Ne, oni svima su, njemu su svi drugovi. Ne, izvijem se, ja ću odmah jasno. A nikad nije bio, nisi bio član one partije gde su se zvali drugovi. Nisam ni ja, prema tome. Moj otac je bio funkcioner, u onom vremenu, Tito. I onda, kada me mama vodi na pijacu, onda je gospođo, hoćete rotkvice, luka, zelen, jako lijepa i tako. A onda kad dođem u izvršno veće, ona tamo u plavom modelu Teget stoji na ulazu. Drugarica, izvolite. I kaže, tu je drugarica Čanak, je drug Čanak tu, ona je tu sa malim. To malim sam ja. I meni je to ostalo, kao ćeš nekog osobito da uvažiš, onda je drug. A ovo, gospođo, to je hoćete rotkvice. Mislim, ja zbog toga. Ne, a nisi mi odgovorio nešto važno. Je li bilo onih kojima je bilo krivo što nisu oni izabrani umjesto Čede? Ja to ne znam. Ma jol, a šta ne znam? Mislim, su jedno čekali da ode... Koji je imao takve samoubilačke ambicije. Čeda... Nemaš decu, nemaš ženu. Čedomir Jovanović je jedan od najhrabrijih ljudi koje ja znam. I jedan od ljudi koje uvek treba imati sa svoje strane. Ono što ima mnogo loših osobina. Ali govorim sada o onima koje su ga kandidovale za ovo... Za to što radi. Za ovo stvar. Osjećamo pričati o tome, naravno. I... U tom smislu, u našem narodu se kaže mečki na rupu, u ovom slučaju ići da se razgovara o nečemu takvome je veliki akt lične hrabrosti. Što se tiče DOS-a kao takvog, ja sam taj koji je rekao u izbornoj kampanji zapušite nos pa glasajte za DOS. Je li tako bilo? Da ne bude zablude. Ja sam tačno znao šta se događa. I šta će se dogoditi. I šta će se dogoditi. Da je DOS pobedio zato što je tu bila opozicija i deo duboke države koji je shvatio da će ili ići u zatvor zbog zločina ili će mu blokirati pare ako ostane veran slobi. I još samo jednu rečenicu. Jednu rečenicu. A to je. Ovde sam čuo na par tačaka mišljenje da jedna zemlja ne sme da izruči svog predsjednika i sadašnjeg ni bivšeg. I ja se tu potpuno slažem.
ukoliko ta zemlja nije svog bivšeg predsjednika zakopala u jamu s krečom na Fruškoj gori. Jer onda dolazimo do toga da kada se prekine ta ispravna praksa čuvanja svojih izbora i predsjednika, svojih predsjednika. I svojih predsjednika, onda se ne zatrpava bivši predsjednik od strane kriminalaca u jamu s krečom na Fruškoj gori i onda se time... Neovlašćenih lica. Neovlašćenih, naravno. Ne, nisu kriminalci. Ne. Ovlašćena lica. Ja, sad... Imali su... Pazi, to nisu kontradiktorne stvari. Dakle, ubistvo Ivana Stambolića. Po čijem nalogu nismo... Moje? To je pitanje, ali da. Sigurno po Slobinom. Ni po Mirjenom, to garantovano. Ja sam... Ovlašćena lica... Koštunica 10. maja... Pa šta će... To su ista ovlašćena lica Zorane koja su išla da kapi. Ivan Stambolić ubije ranije. On je ranije ubijen. Razumem, išla su da kapse, su dobila naređenje. Samo da se razumeju gledalci, zato da se čujem jedan po jedan, izvoli. Nek. Radi se sljedeće. Mi smo kandidovali Ivana Stambolića, nas nekoliko, je kandidovali Ivana Stambolića za predsjedničkog kandidata DOS-a. Većina je posle uzela Koštunicu kao kandidata i to je Zoran Đinđić insistirao, a mi smo, nas nekoliko, Cole Kovačević i ne znam više ko, smo kandidovali Stambolića. Zašto smo razmišljali ovako? Ivan Stambolić je čovjek velikog političkog iskustva, nema stranku, može da nastupi kao čovjek vanstranačka ličnost. I ono što je nama bilo važno, da jedan deo glasača Socijalističke partije Srbije, koja je tada bila izuzetno moćna, će u njemu prepoznati nekoga ko će biti brana revanšizmu. I u tom smislu ih osloboditi ideje da sad, ako dođe DOS, će se ne znam šta strašno desiti. Koliko vam je glupa bila ideja? Ja ne kažem da je bila pametna. Ali koštala njega života. Izvini. On je rekao Coletu Kovačeviću sledeće. Ja znam da će me zbog ovoga ubiti, ali ja ne mogu više da ćutim. Otišao u Italiju. I onda je razgovor. To je bio posljednji razgovor. Ta da li nam ideja bila glupa ili nije? Ispostavilo se istorijski da je ovo sa Koštunicom bilo debelo gluplje. Ali on je jedini mogu da pobedi Milošević. Nije tačno. Frižider da smo kandidovali bi pobedio. Zato što je to bio talas koji je mogao pingvina s Madagaskara da kandiduje za predsjednika Srbije i da pobedi, jer je to bio tip talasa koji nosi sve pred sobom. A Koštunica je izabran zbog toga za kandidata, jer je Zoran Đinđić. I ti se to dobro sećaš? Ja sam bio za Koštunicu pre Zorana Đinđića. Izvini, kao kandidata. Jel Zoran Đinđić rekao, mi treba da nađemo kandidata s kojim niko u Srbiji neće hteti da menja cipele? Ne, trebali smo da nađemo kandidata i našli smo da deo glasača koji su 10 godina glasali za Miloševića, tog dana kad ide na glasanje dok se brije, pričamo muškarcima, da ne izgleda sebi ko magarac pa da mora da glasa za nešto sasvim suprotno, nego nešto slično. I zato što naš i njihov kandidat će pobediti njihovog. Koštunica je bio naš i dela njih, zato se desilo kontinuitet. Zato je ubijen Đinđić, da bi duboka država preživela. Ali Stambolić svakako nije bio naš i njihov. Pola nas bi bilo, nije bilo za Stambolića, a njihovi ne znam ko bi bio. Kakog bi birača SPS-a Stambolić privukao? Ok, znači hoćeš da mi kažeš, moja ideja je bila glupa zato što je poginuo Stambolić, a tvoja je bila pametna jer je poginuo Đinđić. To je zakon formalne logike, ali ja ne moram se... Ali ja se slažem s ovim da... Ne bi pobedio, Stambolić pobedio, a sama kandidatura mu je došla glave. I piše u presudi za ubistvo Stambolića ovim pripadnicima Crvenih beretki, dakle, pripadnicima državne bezbednosti, zvaničnim pripadnicima državne bezbednosti, oružane jedinice te službe. Ja nisu svi iz DB-a bili u toj službi. Naravno. Piše jasno ko je mogao da naredi. Pa ne mislite valjda da bi... Čak i ovaj Marković, šef DB-a, slušao Miru. Naravno. Svašta, pa samo može da naredi njegov šef. A nije mu Mira šef.
Na stranu možda je Mira želela to. Nagovorila Milošević. Ma to su... Ali naredbu je mogo samo... Da donese neko... Pa šta je on, indijanac neki, taj Marković. Ja mu slušam. Zorane, kasnije je praksa pokazala da su stvarno... A šta ako je naročeno to ubistvo sa zapada? A šta ako je... Ako je naročeno cije da bi se pripisalo... A šta ako je Xi Jinping zarazio koronom ceo svet da bi Bill Gates mogo da nas čipuje? I da ga izvrši lekar. Pa znam, daj, pustite. Šta ako je neko kome se nije dopala Nenadova ideja odlučio da skloni potencijalnog kandidata? Plašili su se oni. Pustite, mislim, mi možemo ovdje da se bavimo pretpostavkama i ja bi sad mogla i da poentiram politiku. U svakom slučaju, ja sam danas bio na jednoj televiziji jutro sa... Filom i Slavicom. Jeste. Slavica eksplicitno kaže. Slavica Dejanović. Dejanović. Đinđić je rekao njoj i Banetu, on će biti izručen. Govorim o noći pre hapšenja. Uopšte nema dileme da ćemo ga izručiti. I Milošević je znao da će biti izručen. Ja mislim da je on racionalno razmišljao kako da pripremi Miru za to. Da, i čerku, naravno. I čerku. I da stvarno tu neko, tipa Vojvoda iz Jula, ne napravi neki džumbus da opali neku i ne znam ko je sad, ti to bolje znaš, Siniša. A meni je suđeno 13 godina pa sam oslobođen, znači dokazano je da sam... Ne, ti nisi oslobođen, nego ti je... Zastaro, nije zastaro, premo zastariti ta dela. Toma mi je rekao da si oslobođen nošenja oružja i... izazivanje opšte opasnosti. Ali tu je suštinski, ako se dokazano da to ćeš ti možda biti svedok, tu je Senta uradio razumnu stvar. Država je hapsila Miloševića. Milošević je bio odmetnik koji neće da ide da se javi u sud koji ga traži. Kao što su drugi... Da, ali on nije bio samo službenik. Senta kad je dobio naređenje, kad je dobio naređenje svojih šefova da se promeni obezbeđenje, on je mirno to prihvatio i otišao iz Vile Mir. Znači, tako radi državni službenik. Mogu je da kaže, ja sam je prijatelj slobodan i da ostane. On je policajac, bre. A dobro, mogu da se odrekne, ali dobro. Da uči, da sebi odbije naređenje, da ga izbace iz službe, da, ne znam, možda i da bude osuđen zato što to radi. Mogu nešto pitam samo, Petar? Dobio je papir. Nije Senta otišao zbog toga. Nego sam gledao... Posvađao se lično sa Mirom. Zaista? Posvađao se lično sa Mirom. I govorio, ja sam vaše dete odgajao, ja uz mene. I otišao je čovjek. A šta mu ona govorila? Pa, ljutita je bila previše. Nije jedva čekao da ode. Otišao je, znači, teško mu je bilo. Plakao je na vratima, uzeo je svoju uniformu. Čekaj, li ga oterala ili on reagovao? To je ona priča kad... Eto papira. Navrem te da te otera. Istoričar. Ne, sad to hoću da pitam istorično. Sad pitanje za tebe. Dobio je papir svojih pretpostavljenih i izvršio je naređenje. A ne, pošto slušaš sve nas, ili može isto do ovoga da uđe kod tebe, recimo, ili samo da bude trag da nešto istraži? Pazite, ovo najbolje sad očitav ovaj dijalog koliko su ova sećanja još jako živa i koliko su traumatična za naše kolektivno istorijsko sećanje. Tako da ne bre, pa ja mislim. Neki od ljudi ovdje su zaista bili akteri svih tih dešavanja i zbog čega njihova svedočanstva za nas jesu više nego dragocena. Ali ona nam pet pomažu da tek napravimo jednu kompletnu sliku onog što se dešavalo. I ono što je prva stvar, to su dokumenta. Naravno, ova kriza nije bila samo kriza koja se odigravala u Vili Mir, već je bila jedna šira evropska kriza, da ne kažem i svetska, koja treba da se reši u jednom momentu. Tek kada budemo imali jasne slike stava Vašingtona, Brisela, Londona, Berlina i sa druge strane... A šta ima od tih stava sad? Šta može se naći? Pa u suštini ono što je rekao gospodin Ostojić odavno, on je bio optužen od strane Ujedinjenih nacija za zločine i on je jednostavno u tom smislu završetka bombardovan je 99. godine, bi se čitav taj posao završio, jednostavno morao otići u Hag. Znači, to je bio diktat pobednika iz tog rata. Ja ću vas podsjetiti. NATO alijansa, koja je napala Srbiju? Nikad se ne predaje. Patriota se ne predaje. Izvini, patriota bi otišao zbog svoje zemlje.
Znači, sudbina zemlje je valjda važnija nego tvoja lična sudbina. A Zorane, šta je zemlji donelo njegovo izručenje? Šta je dobila zemlja? Dobila je dobro. Ajde se vratiti. Izvinite, ali to je... Raspao se DOS. To je dobro. To je dobro što se desilo. Zaista različitih primjera. To se raspao DOS. Dobro, pustimo. Kroz našu istoriju. Koji govore i sa jedne i sa druge strane. Podsjetit ću vas na ne tako davni 12. vek, kada je ona vizantijska ogromna vojska krenula na Srbiju i kada je Stefan Nemanja shvatio da će država biti rasturena, da se ponizio, da je izašao do gola pas sa konopcem oko vrata i dopustio da ga odvedu kao deo triumfalne povorke kroz ondašnji Carigrad, da mu se svetina smeje sve, ali sačuvao narod. Znači, imamo i jedan takav primjer iz naše istorije. Da ne kažemo da nismo imali takvih slučajeva, ne bi bilo korektno prema istoriji. Ali sa druge strane, ono što ste vi rekli, jako je bitno da bismo razumeli sve šta se dešavalo, to jeste da se sve arhive otvore. Ovako, za sad imamo samo parcijalne slike i lične utiske ljudi koji su bili sa svih strana. A zašto se ne otvaraju? Postoji ono toliko i toliko godina da se ne otvara ili se još krije? Zavisno od stvaraoca arhivske građe. Negde će biti uvek službena tajna, negde se otvara preko 50 godina, negde preko 100 godina. Zavisno od države, zavisno od, naravno, unutrašnjeg pravilnika stvaraoca arhivske građe. I to je taj element koji nam opet traži da jednostavno morat će da prođe još godine i godine pre nego što damo jasan i, ajde kažemo, jedan nepristrasan sud onom što se dogodilo pre 20 godina. Je li ti ovo sve suviše pristrasno ovdje što govorimo? Za mene lično jeste. Za mene lično jeste. Izuzetno dragoceno, ali suviše iz prvog lica da bismo mogli konačno da napravimo jednu pravu sliku. Evo, ja se hoću iz prvog lica da čujem, pošto smo čuli malo pre kako Čeda određeno dođe. Ispričajte kako je bilo kad se pojavio Čeda, jer Sloba znao, je mu najavljeno da će doći Čeda ili... Jeste. I rekao je doći će Čeda Jovanović, njega su poslali ovamo, ne znam... Rekao su ga žrtvovali ili... Nije to rekao da se žrtvovao, nego je rekao budi miran i tako, nemoj nešto čovjeku da dovacuje, što je Zoran pažljivo da sluša, to je inače čovjek iz LDP-a i koga će da otera iz LDP-a, pa ako je to hrabrost kad te otera, pa zašto si otišao? Ja sam otišao iz LDP-a 2013. zašto mi se nije dopala neka metamorfoza Čedina. Čedina. Ali kakve to veze ima, to je prošlost. Ja pričam sada o njegovoj ulozi koja je bitna, rekao sam čak da je možda spasao život i Milošević. Đinđić je pitao lično Bebu Popovića da li je Čeda po njemu. On je rekao da samo on može da ide zato što je vodio demonstracije i tako, tako, tako. I zato što nema porodicu. I zato što nema porodicu. Pa znači, to je opet loša osobina onih koji su da kandidovali za te razgovore. Jer ovamo, šta se zna kako mi razmišljamo ostali? Pa upravo sam to rekao. Jer sam ja Slobi rekao kako bi bilo, ali ne prvi put kad je došao, ja sam čutao. Sloba je rekao, nema da si jedne progovorio. Bjelica mu je samo stavio pištolj na čelo. Ko? Bogoljub Bjelica. Ona je Bogoljub Bjelica. I rekao, ovo te samo da vidiš gde si došao, kako si tako slobodan. Sloba je rekao, nemoj neko da mu piste. Onda je, seća se da je Mira Marković mu rekla, razgovaraš sa 4 profesora, ja za sebe, ona govori, Slavica Đukić-Dejanović, Bane Ivković i sedao je četvrti, sedeo je tu, ne znam koji je... Dobro, ne. Rekla i pred njim, znači pred 4, i sad ti tu nešto gubiš, a još nisi ni fakultet završio. I on se tu nosio, ja samo donosim ovo, on je pričao tu, zaista, gdje nema potrebe nikakve da... A što je on rekao prvo? Rekao je da ovaj papir mu preda i da mora da će biti uhapšen i da, ako to ne prihvati, da će država, da će vlada da preuzme sve ovo, da su ovi otišli, pobegli su ove legijne ekipa i ti Zemunci, da smo ih rastarali, to ste, kažu, radili, evo ja sam došao, kažu da se... A jesu bili otišli ili nisu? I tu su, Sloba je tražio garancije, tu su bila garancije, potpisi, znači, Koštunice, Đinđića, Milutinovića. Posle toga je Sloba rekao, vrati se i donesi mi garanciju da neću, da piše, neću biti isporučen Haškom tribunalu, da posebno to bude kao aneks, četvrta tačka, ima ta četvrta tačka svugde, dostupna je svugde. Zna i Zoran, pošto je u medijima, on zna da postoje. Čeda dolazi, što me je iznenadilo za jednu ozbiljnu vladu, sa pečatom, kada sad ponesem ja pečat neki ovde, pečat, papir, došao čovjek, dodamo pečat, papir, da tu na licu mjesta dopišemo, rukom da udarimo i, mislim, umeđu vremenu dok je on išao, ja sam rekao Slobi. Nemoj čoveka da tamo nosate mitraljeze oko njega. Došao ipak tu da razgovaramo. Tu sam ja video da je možda neko rekao, neću da imenujem, jer nisam čuo ovo od Zoranove priče slušajući jutros, da je neko mu rekao
ili on nekom priznali se pred, pa je dobio vreme da umiri miru. Meni je stalno govorio, vi ste mladi, nemojte da stradate ako krenu od ozgo policijskim helikopterima. Ovim slovom, pa nisam ja dete, ja sam učestnik rata. Policijski helikopteri, pa to ćemo da poskidamo ko ništa nešto. Izvini, ja sam predložio, ja sam zlobi rekao ovo. Tako da pitanje ko je koga spasio. Ja sam to rekao čisto, šta bi ti, da se još pucamo. Nema ih više, otišli su sa kapije. Koga da pucaš? Slavica mi je rekla da je tu bio neki čovek, da li se preziva Drašković ili ne znam kako. Drakulović. Čiji je sin bio policajac. To je istina. Pa da smo o tome sad pričali, to je istina. Ova je od ovih... Srbin iz Vojvodine. Lomčenica tamo. Zato što je sin država, a ova je odmetnik. Zatvorio se u kuću i neće da ispoštuje državnu volju. Šta sam slobi rekao? Ja sam rekao, neću više pucati, nemaš na koga da pucam. Šta ću sad? On mene i tako voli da se... Ja kažem, pa hajde da mu, pošto dok ne dođe čeda, dok se ne vrati, hajde da ga držimo, ali ne ono brutalno vezanje to. Kao talaca ovde sa nama, jer nemamo, isključili su nam vodu, isključili su nam struju, taj da ga držimo da vidi kako je. I onda da razgovaramo, dobit ćemo na vremenu. Ovaj neobavešteni će konačno da se obavesti. Shvatit će on to dobro, pa ćemo mu poslati neko pismo malo koje je čudnovato, Koštunici, pa da Koštunjavi nagovori Pavkovića, tim sam rečima govorim kako sam tačno govorio. Zato govorim Koštunjavi. Dobro. Jer sam to izgovorio tako. Koštunjavi. Ne doktor Vojislav Koštunica. Koštunica doktor Vojislav, da. Nego, kažem, on će... I onda će ubediti Pavketa. I doće Pavke. I daće nam vremena ili da ideš. Neću da bežim nigde, on samo govori. I kaže, nemoj, kaže, te stvari je glupo, kakvi taoci, gdje držimo taoci. Ne, čekaj, Vanja, Vanja, jel sve prizna da je što sam pričao? Ne, došli smo na divan. Šta sam ja priznao? Pa da ste bili pobunjenici koji ne priznajete državu. Ne, ja sam, ja priznao, ne priznao, Ustav nije dozvoljao ekstradiciju naših država. Pa ti Ustavni sud, bre. Pa nije Ustav dozvoljao, obaveza mora da sada pogređena je da... Prvo, nije izručen stranoj državi, a Ustavu je pisalo to, nego izručen stranoj organizaciji. Nije tela da donese tu odluku, primenjen je neposredno po savjetu Grubača, član Ustava koji je pomenuo Nenad na početku, ako Jugoslavija, mada je Ustav pisan kad je bila i Slovenija i Hrvatska, ako Jugoslavija donosi odluke koje su protivne interesima Srbije, Srbija ih neće priznati. I onda je vlada Srbije, sad sam prešao na izručenje, donela uredbu kojom se Milošević izručuje stranom sudu Ujedinjenih nacija, direktno primenjujući taj slobin član. Emisija posle ručka, poštovani gledalci. Dakle, pričamo na današnji dan pre 20 godina, uhapšen je Slobodan Milošević, pričamo iz više uglova o tome. Dakle, imamo i ljude koji su i za, koji su i protiv, koji su tada bili politički aktivni, imamo istoričara koji to gleda na drugačiji način. Imamo, dakle, i neko ko je u stranci u kojoj neka Slobodan Milošević osnova, koja je bila najmoćnija stranka, i koja je u mnogome kreirala život i posle Slobodanove smrti, dakle, kao koalicioni partner budućim onima koji su dolazili na vlast. Ja sam te prekinuo malo pre, Siniša. Ti si bio u vili mir za one koju se sada... Samo da nastavi oko one ideje za taoca da uzmu. Da, da, to se... Nastavi, možda. To su činjenice, to sam predložio Slobi. Slobo je rekao, ma ne, tamo posle. Za koga je taoca? Zašto? Pa da bude malo sa nama i on bez struje, bez vode, i mi isto 3 dana bez struje i vode. Mislim, i da pije prolom vodu, da pije kiselu vodu. E, ste teli da tražite autobus ili avion? Pošto, kad uzmeš taoce, onda tražiš... Da nećemo izaći, pa nek bude dok... A koliko ćemo bude taoce? A Slobo, to ja sam ja, predložio, Slobo je to odbio. Neko rekao mi li se šališ, ja kažem, ne šalim se, dobro, i ja sam malo tu... Bio, i on je rekao, to ne dolazi u obzir, jesi normalan. A koga si ti imao na umu kao taoca? Čedu nekada, koga će? Ne, još nekoga, jedan taoc, to je... Čedu sam imao kao taoca. A samo Čedu. Čedu. A koga drugog? Neće valjda među sobom da uzimaju taoca. Ne, do na Vuku neko dođe na razgovor. Došao je i ovaj policajic, neki Vuković se preziva. Dobro. On je došao, tužila Čavlina. On je onako dobar čovek, video sam da je miran. Nije tu bar za taoca, jel? Nije, ne, pa on ne bi izdržao 2 sata, mislim, toliko je mršav. I ovaj... A, vi ste imali razumijevanje za potencijalne taoce. Čeda bi mogo duže da izdrži. Da, oteramo, bre, Čavlinu i ovaj. Bolje bi vam bilo da ste uzeli više taoce. Da nije tome, File, bilo možda bi i Čavlina bio, nego on zamolio za njega. Za koga, za? Za Čavlinu, kao i meni, nemoj molim te to što radiš, ali bre, kaže. Ja kažem, to mi da nema problema, nećemo, Sloba mi je rekao.
Dobro, a znači... I oni su nastali onda, to mene više nije interesovalo, sad znao, video sam ja da on hoće da ide. Da. Tako da on nije ukapšen, on se predao, on je prihvatio da, da ide i kao povarao u to. A mislim da... Da je a između brzo... te opcije i ove tvoje, nekako čini mi se da je postupio razumno. Ja mislim, prema mojim shvatanjima tadašnjim, a i sadašnjim, nije postupio razumno. Pa šta bi mogao da uradi, Skalo? Šta je mogao da uradi? Mogao je pre toga da pobegne za Rusiju. A ne, ne. Isto je to Slavica mogla reći da je i njoj nuđeno da se to pita, da ide za Rusiju. A kako da, iz kuće te? To je dobro za državu, je li tako? Pa ima do rudnika, sve da se izađe. To bi bilo bolje za državu. Pa ide za Rusiju. Čekaj, ovo nisam znao. Šta ima? Ali on nije htio, rekao je nešto da beži, nisam ništa kriv. Šta ima tunel ispod Vile? Ja volim svoj narod i nisam ništa kriv. Nisam te razumio, ima tunel ispod Vile. Postoje tunel ispod koji vode da se izađe na par mesta, samo prepretiš se i do rudnika. I sa rudnika ide. Čekaj, je li to samo pričali si? Bio bi privatni. Živa istina, bre. Se spuštalo? Ali on je to nije dozvolio o tome da se priča. Nije dozvoljavao, samo je rekao, alo, bre, nemoj to da mi pričaš, jer to tamo sad kaže tvojima. Vidiš kako različito ponašanje. Sloba ima 3 godine optužnicu i neće da ide u Hag. A Šešelj nije imao optužnicu i viče, stižem, stižem, dolazim. Zanimljivo. Odvelo bi nas na drugu stranu. Dobro. E to je ono što će istorija da kaže, a zašto se to desilo? Dobro. Zašto se zapravo Šešelj otišao? Zato što imam takav stav. Otišao i misli da je razobličio potpuno Haški tribunal. Ja mu čestitam od sveg srca na tome i to je uradio. A čekaj, to nije Sloba imao takav stav. I Sloba je razobličio potpuno Haški tribunal, pa su ga zato i otrovali. Jer bi su morali da ga pustiti. Brzo bi ga Rusi i Sloba. Šešelj je tamo otišao na silu kad nije imao optužnicu, a Sloba ipak imao optužnicu. Pa Šešelja su optužili, davno su ga nameštali. I Šešelj je otišao, tako izabrao. Ne, samo primećujem različito ponašanje kod njih dvojice. Pa svaki ću što bi bili isti. Pa imali su i različite partije. Različite ideologije. Različite ideologije. Ovo je sindrom Vojvoda. A ovo kad te traži sud, da li ideš ili ne ideš, to zavisi od ideologije. Ali ja moram, koliko god je vaša priča simpatična. Ne, samo te pitan, vrlo kratko. Kažeš sindrom Vojvoda. A on kad je bio kod mene u emisiji Biseri, on je tamo javno izazivao Šešelj da izađe na dvoboj. Je li tako bilo? Da, to je bilo tada u to vreme. Epa, dobro, samo ovaj... Nismo se slagali. Dobro, izvoli, pa... Nisam volio nekog ko vadi na studente, ja kad god i sad da demonstriraju studenti, ja ću da stanem na stranu uvek studenta. Uvek. I suviše ozbiljna tema da bismo, koliko god nam bilo simpatično da na ovaj način pravimo retrospektivu, mogli sebi da dozvolimo taj luksus. Ja bar lično ne mogu i možda preterujem u tome, ali iz ove Sinišine priče se... Zaključuje jedno. Ja prvi put zaista čujem ovu ideju o taocu. Ne. Ja znam da Sloba nema veze sa tim, jer ja sam pošteno. Ja nisam bila ni prijatelj kuće, ni u kući, ali sam Slobodana poznavala i znam da takvu ideju ne bi mogao baš da smisli. Uopšte nije bio čovek tog tipa. Uopšte nije bio čovek koji bi mogao da razmišlja o mučenju, u zatvaranju. Ali može ga znači s pištoljem da ide kroz? Ne, apsolutno ne, jer on nije bio takav čovek. Kao što ne mogu zamisli Miru da sad baš tako plače, kako su je prikazali u seriji. Ali ovo sada govori o jednoj nesreći koju je Sloba imao, a to je da je u određenom trenutku bio okružen ljudima koji su potpuno suprotni od svega onoga što on bazično jeste i što on bazično misli. Dakle, nije problem Slobodana Miloševića, ja to gotovo mogu da tvrdim, bio nikada da li će se po nalogu suda odazvati na bilo kakvo osuđenje za šta god da je u tom trenutku tužen, ali je imao problem odlaska u Hag pre svega zato što je taj sud i sa ove distance, to više nema nikakve dileme, napravljen zarad Srba. Jer vi ako imate situaciju da se u Haškom tribunalu sudilo i osudili se isključivo pripadnici Srba. Dobro, evo iz Ruande su bili. Isto jedini sud bio za nas. Ali, Vanja, imati svest u tom trenutku o tome je zaista značilo da niko sebe... A pritom, optužnica se temeljila na Račku. Na jednom potpuno izmišljenom slučaju. Na jednom fingiranom slučaju. Toga je Slobodan bio svestan. Ja sam neko ko je kasnije kao amater pomagao toj odbrani. Ništa nije počelo te noći, ništa se te noći nije završilo. Slobin život se, izvinite, završio mnogo posle toga. U nehumanim uslovima. Zašto sam u startu rekla da nijedna ozbiljna država ne bi sebi dozvolila taj luksuz? Iako se slažem sa Zoranom, moralo je da bi izvučila. To je meni potpuno jasno. Pa kad nije teo sam, kao neki drugi? Nekad nije teo sam, nego je to bio osnovni zadatak negde.
DOS-a i mislim da je tu Nenad Čanak kud i kamo najiskreniji u odnosu na sve ostale aktere i članove tadašnjeg DOS-a. Koliko god nam to zvučalo grubo i koliko god nas bolelo, ovaj čovek je surao iskreno u svojim stavovima i onome što se tada dogodilo i što je bilo neminovno da će se desiti. Dakle, istina je da je Zoran, ko je to rekao, da je Zoran Đinđić Slavici i nekoj delegaciji SPS-a, ali ja mislim posle Slobinog hapšenja i odvođenja u centralni zatvor, rekao rečenicu džaba vas laže Koštunica, da vas ima 5 miliona i da svi posečete vene uzduž i popreko, Milošević će biti izručen Hagu. I to je bila poruka za socijaliste. To je već bio period kada smo se mi, ja to moram da kažem, nadali da će eventualno sa pozicije predsednika Srbije Milan Milutinović, koji je bio predsednik Srbije kao predlog Socijalističke partije Srbije, iskoristiti svoje pravo i na aboliciju. Mi smo u jednom trenutku verovali i u to. Kako može od Haga da... Ne od Haga, sora, ne govorim o periodu kad je bio u centralnom zatvoru. Mi smo u tih par dni, on 2. aprila odveden u Hag. On je u Hag odveden 28. juna. Da, na Vidovdan. Tri meseca smo imali, tri ili četiri agonije šta će se dogoditi. Koštunica tvrdi, to se neće desiti. Savezna vlada. Žižić, SNP, to su naši koalicioni partneri. Da nisu podržali DOS-ovu vladu, mi ne bismo izgubili nikada vlast na saveznom nivou. Da i to raščistimo. Dakle, nije Slobodan bio neko ko je bio izložen samo tome da je on imao pogrešne procene. Bojim se da je Zoran u pravu, Ostojić, da je tu bilo ličnih motiva, ličnih profita od jednog broja ljudi iz okruženja, od koalicijonih partnera. Najbližeg je sada širok pojam u konkretnom slučaju, zato što ja znam da je pokušao da se sada preperu određeni ljudi, jer prosto o nekoj istini mrtvi ne mogu da govore. Ali ne bih ja optuživala. Socijalisti su svoje uradili nekoliko meseci posle toga. Vrlo smo bili svesni ko je, kada i šta uradio. Pritom ne zaboravite, uprkos odnosu koji je Milan Milutinović, i ako hoćete, posle 5. oktobra, jedan dobar deo visokih funkcionera SPS-a imao prema socijalistima, plašeći se upravo ovoga čime je Nenad Čanak pretio ili obećavao, digao ruke od partije. Žarko Obradović je sačekao Milana Milutinovića, iako Milan Milutinović de facto svojim učinkom ničim nije zaslužio bilo kakav pristojan odnos kada su socijalisti u pitanju posle distance od 10-11 godina, koliko je prošlo kada se vratio iz tribunala. Svi ti pokušaju do danas od socijalista napravimo neku partiju koja sada ima novu struju, čak i u seriji se negde pominja kakve su to dve struje u SPS-u. Ako nekada nije postojalo dve struje u SPS-u, onda to nije postojalo te noći i tih dana kada je hapšen Slobodan Milošević. Da li je bilo pojedinaca koji su ispod žita imali dogovor sa određenim predstavnicima DOS-a? O da. Da poštuju zakon. O da. Zorane, koji zakon? Zakon. Čekaj, ne poštuju zakon. Malo čas si nam objasnio da ste iskoristili jednu rečenicu iz Slobinog ustava koja je bila praktično za primeniti. A sad pričamo o zakonu. Ustav, poštovan je ustav. Ljudi, bili ste grupacija koja je sticaja na konosti crnogorska plemena. Crnogorska plemena koja su se sastajala, jel se sećaš toga? Ali čekaj, pa upravo su crnogorska plemena te... O saradnji sa Hagom moramo da konsultujemo bazu. Ali upravo se o tome radi. Svoju partiju. Imali ste situaciju da ste došli na vlast, na način na koji ste došli. I o tome možemo... Izborima. Na izborima. Da. Evo, prihvatit ću da ste na vlast došli i na izborima. I imam razlog. Ne, zato što je meni ostalo onog trena, kada ste poništili sve glasove ljudi sa Kosova i Metohije, nešto što vam nikada neću oprostiti, ne znam šta je bio razlog. Nikada neću oprostiti zapaljene listiće u Skupštini Srbije, ne znam šta je bio razlog. Sloboda Milošević, 6 uveče. Ma, Zorane, ja mogu da shvatim političku borbu, ja ne mogu da shvatim. Sa ove distance me nemojte ubeđivati u to. Kako ste se borili protiv nečega što ste apgardovali ljudi godinu dana posle sve. Bili su u decembru izbori republički. Tada je Đinđić došao na vlast. Nije došao 24. septembra. Ne, uopšte ne pričam o tome. Evo, na izborima ste došli na vlast, ako je to lakše. Pa kako drugačije? Ali, kako drugačije? Da.
A vas se valjda dolazi izborima, nikako drugačije. Vuk Drašković ima razne ideje. Ali nema veze, čak si i ti malo pre pričao o nekim drugim metodama koje su možda primenjivane. Ne, kojima je neko možda te noći hteo da izvrši državni udar. Ali da ja ne umem da budem bezobrazna, nego mi nešto ne stoji sve u ovom plavom delu. Izvini. Prosto mi dozvolite da ostanem dama. Mi imamo različite uglove i različito gledamo na ovu situaciju. Nikada me nećete ubediti u tezu da je najveće zlo Srbije bio Slobodan Milošević. Zato što i da je čak postojalo napisano sve to za proteklih 20 godina, toliko puta je pokazano da to nije tačno. Da bi suludo bilo da danas pokušavam da to i branim. Ja govorim samo o jednoj stvari. O tome da onog trenutka kada bivšeg predsjednika države izručite Haškom tribunalu, rizikujući da bude osuđen za genocid, što celu naciju pretvara u genocidnu naciju, ozbiljna država... Ne, ne pretvara naciju, pretvorilo bi državu, a ne naciju. Državu, izvinjavam se, pogrešan termin. Onda ta ista država mora da uloži napor da do toga ne dođe sve i da je tačno, a nije. Ta država, nažalost, u periodu koliko je Slobodan Milošević bio u tribunalu, nije uradila ama baš ništa da zaustavi jedan takav proces. I to odlično znamo svi mi koji smo se amaterski, neki profesionalno, govorimo o advokatima, mučili da se dođe do dokaza... Evo imamo izlučenje sada, gledamo baš sliku. Ovo je najstrašnija slika ikada. Slika koja, čak moram da priznam, svojim prijateljima sam rekla, koliko god ova serija bila i ima tih umetničkih sloboda i parafrazirana je, dobra je. Prema ovoj slici ništa. Dobra je, ne znam, možda će u završnici... Znam, prema ovoj slici je sve... Ovo je zvanje strašno. Dobro je da nisu od starta držali reč. Ne samo to. Dobro je da se posle 20 godina podsjeti ovaj narod na svoju grešku. I ja to zaista tako vidim. Narod je sam uvideo to. Možemo sad... Nenade. Da? Si bilo sve jedno kad se gleda ove slike? Koje slike? Hapšenje, ovaj odlazak, odvođenje Slobodana Miloševića u Hag. Ja glasao za to ovom rukom. Da, ali kad čovjek posle pogleda način na koji se sve to dogodilo, jesi ikad pomislio možda smo pogrešili? Ali iskreno onako. Evo najiskrenije. Ja sam užasnut nad činjenicom da to nije urađeno ranije. Iz jednostavnog razloga što kad god pomislim na Slobodana Miloševića i te godine, ja meni pred oči izađu svi ljudi koji su izginuli, ubijeni, proterani, na sva poniženja kroz koja sam prolazio, ne ja, nego koje je prolazili moje okruženje, na sve prijatelje koje sam gubio, možda mojom greškom, evo, Zoran kaže da sam pogrešio, a evo, prihvatam grešku, predlažući Ivana Stambolića ili šta tako, za nekakve državne funkcije, gde su ljudi to plaćali glavama. Ali moram da skrenem pažnju. To nije bila elementarna nepogoda da oni to plaćaju glavama. Nije bila elementarna nepogoda kad sam ja 20. put bio uhapšen. Nije bila elementarna nepogoda kada sam bio na Vukovarskom ratištu 1991. godine u vojnoj pošti 336-6 dobrovoljačkoj jedinici, gde su me stavili kao nekoga ko vodi antiratne proteste u Vojvodini da bi mi se tamo izgubio svaki trag. Nije to bila elementarna nepogoda. Znači, odredili su te za dobrovoljca, ili? Odredili su me za dobrovoljca. Uhapsili me i poslali da budem dobrovoljac. Dobro. Nije to bila elementarna nepogoda. To je sve bilo deo politike koju je vodio Slobodan Milošević. I ja sam tu imao vrlo jasan stav. Meni je onaj ko je uništio o mom viđenju stvari. I apsolutno, jedna stvar koju nikad nisam rekao, evo sad ću je ovde reći. Avgusta 1990. godine sam imao susret sa Milanom Kučanom u Ljubljani. Dobro? I sticam okolnosti, imam neke zajedničke prijatelje i ja zamolim za sastanak. Jer sam, tad smo napravili Ligu socijaldemokrata Vojvodine i hteo sam da porazgovaram s njim. Ja sam s njim u razgovoru, avgust je, znači, 90. godine. On je meni, da avgusta 90. godine rekao da je to završena stvar. Kako ti je objasnio? Nije mi objašnjavao. Ja sam nešto, naravno, kao svaki pošteni autonomaš pitao šta oni misle o Vojvodini i u tom pravcu.
kaže, on meni, znaš šta, sljedećih 6-7 godina to nije tema. Posle možemo razgovarati. Ja sam tek naknadno shvatio šta mi je rekao. Da mi je on rekao, u stvari, da to je jednostavno, da dolaze mnogo drugačije teme. I te drugačije teme su u stvari bile ono što je bila vladavina Slobodana Miloševića. Mi smo došli u poziciju da, ajde, ovo što, o čemu smo pričali, ovom ustavu koji je donet. Pa niko tu nije bio nepismen kada je pisao ustav. Znalo se šta su napisali. Nisu li to slučajno napisali. Ali što bi rekao Nikola Pašić, znate šta je rekao? Zakoni su za protivnici. I u tom smislu je i ustav bio napisan za protivnike. Nije bio napisan da se na nas odnosi. E, upravo je to ono što je bio ključni nesporazum. Dakle, bilo je potpuno jasno da će se, obzirom da sad, ako bismo već krenuli u tu temu, podsjetit ću vas, u Sloveniji nije postala ni jedna opština na teritoriji Socijalističke republike Slovenije u kojoj slovenačka nacija nije imala većinu. Znači, slovenačka nacionalna zajednica, Slovenci, nisu imali većinu. Ali je to samo bilo u Sloveniji. U ostatku SFRJ je bilo jako mnogo šarolikih, mešovitih, ovakvih, onakvih mesta i tu povući bilo kakvu liniju. Granica neke, ili tako? Povlačiti granicu, znači, to je moralo da ide ne samo kroz bračne krevete, nego i po pola od dece. I upravo zbog toga je bilo potpuno jasno da je takav etnocentrički moment. Ja ne mislim da je Slobodan Milošević bio nacionalista. Ja ne mislim da je on bio bilo što tako. On je imao volju za vlast i upotrebio je alat koji mu se našao pri ruci. Taj alat je bio od načrtanija ili Garašanina pa do, iz 1844. pa do danas. Jel grešimo godine? Ne slažem se sa ovom tezom, načrtanije. To nekako je jedna teza koja se nabacuje kao da svi srpski političari čitaju načrtanije, znaju ga na pamet. Ja verujem da ga 99% nikada nije ni pročitao. Ja se ne slažem sa pominjanjem Miloševića i načrtanije u istoj rečenici. Jel treba da spominjem Františeka Zaha? I ko je njemu dao to? Da. Čudan odnos imate u poslednje vreme vas dvojica. Moje? Čudan odnos između Zorana i vas. Pa, da, da, da. Što je čudan? Nas dvojica se znamo... Neka van serijska ljuba. Jako van serijska. Znači, neće biti u ovoj seriji. Ali da iznenadim, ja ću se složiti s godinom Ostojićem. Hvatati bilo kakvi kontinuitet sa Grašaninom i Miloševićem, to je... To je kontinuitet stanja svesti. Ja o tome govorim. A častiš ga da je bio srpski nacionalista? Ko? Ti. Miloševića sada. Ne, rekao je da nije srpski nacionalista. A što onda pominja načrtanije? Kao koncept. Kao koncept kojim se zloupotrebljava etnicitet u državotvorne svrhe. O tome pričam. I ti to znaš odlično šta ja govorim. Znam ja, znam. A onda... Najistoričar, ali... Zbog gledalaca. A onda, ja samo da se tu razumem. I upravo zbog toga, kroz tu evoluciju, znate kako, kada imate tako masovnu podršku i masivnu, kako je Slobodan imao u jednom trenutku, stalno se gubi iz vida. U jednom trenutku vodiš masu, u drugom trenutku masa te gura ispred sebe. I onda ti možda i vidiš provaliju, ali više ne možeš da zaustaviš, da te u nju ne nagure. Jer psihologija masa je to kao bujica. To je tako. I upravo zbog toga, ja lično mislim da je patriotska dužnost svakoga građanina Srbije bila da Slobodana Miloševića izruči u Hag. Zbog toga što u Srbiji nije bilo moguće da mu se sudi. Da li je to povredilo njegovu porodicu? Jeste. Da li je to mrlja, jedna od mrlja na leopardovoj koži savesti Srbije? Sigurno jeste. Ali, se ne da se ne kajem, nego mi je žao što to nije urađeno ranije, jer da je to urađeno 9. marta 1991. godine, bili bi spašeni desetine, bar hiljada života i milione ljudi ne bi napuštali svoja ognjišta. Dakle, u tom smislu, mislim da je Slobodan Milošević bio istorijski ćorsokak Srbije, koji je mogao da se manje ili... Reći ću samo još jednu rečenicu. Dakle, ako smo mi već u DOS-u morali da jedemo zbog ove zemlje, onda nam nemojte zamerati što smo malo mljackali. Sada istoričara da pitam. Čuli smo jedno mišljenje. Kako se Sloba u istoriji, kako će biti zapisan ili još rano? To
To ćemo tek videti. Plusove i minusi kad se stave. To ćemo tek videti. Kao što vidimo, imamo zaista dijametralno suprostavljeno gledište. Naravno, zbog toga te pitan, a reci u ovom trenutku. U suštini, nekoliko faze i etapa ima u njegovom životu. Za mene lično je enigmatično kako jedan bankar iz Amerike dolazi jedan put, postaje na čelu komunističke partije odnašnje Srbije. To je jedno veliko pitanje. Pa zatim imamo ta ratna dešavanja, raspad Jugoslavije, ovo hapšenje i onda imamo tu završnu ulogu koju ja mislim da ga sad danas stanovništvo najviše pamti, a to je kroz Tuša Radu koji je prošao na Haškom tribunalu. Ja sam za to, nemojte misliti da nije postala druga opcija, naravno nije postala druga opcija nego da se izruči u tom momentu, ali deo optužnice i za Aliju Izetbekovića, Franju Tuđmana, da bismo došli do nečeg što može da se nazove katarza na Balkanu. Do toga nije došlo, ovako je ispalo zaista jednostrano suđenje koje je bilo zaista loše organizovano, koje ga je prikazalo kao žrtvu. Tako da imamo nekoliko elemenata njegove ličnosti koje mi prepoznajemo trenutno kod stanovništva u sećanju. A da li je po tebi on kao žrtvu? Da li je on i heroj iz ugla nacije iz koje dolazi? Oni kakav se prestaje u Hagu? Ono što mogu da vidim, a to je taj kroz rad neposredni sa mladima, da ga više gledaju kroz tu prizmu, znači jedne žrtve koje je podneo u Hagu, a manje kroz ono što je dolazilo da ga neko shvati upravo kroz onu pravu ličnost koja jeste bila, da on nije bio srpski nacionalista, da je on bio ubeđeni jugoslovenski komunista, da se borio za tu Jugoslaviju do svog posljednjeg dana i da će to biti, ajde kažemo, nekoliko slika koje se okreću u prizmu njegove ličnosti. Da. Htio sam te... I za jaku Srbiju i Jugoslaviju. Ajmo ovako nešto. Zato sam govorio. Za jaku Srbiju i normalnu Srbiju i Jugoslaviju. Ujedinjenu Srbiju, nerazjedinjenu. Za slobodu srpskog naroda u Bosni i Hercegovini koji je gnjetavan, koji je majorizovan. Kad su počeli ratovi, nije Slobodan Milošević izazvao ratove. Slobodan Milošević je branio se. I da nije bilo Slobodana Miloševića, ne bi danas bilo Republike Srpske. Ne bi danas tražili od nas da priznamo Kosovo i Metohiju, da nije on izvojevao rezoluciju 1244. Svi se na nju pozivaju, i Amerika. Tako je, Zorana, tako je, znaš i dobro, tvoje Amerikanice pozivaju na... Pa nisu moji, nego tvoji. Rezoluciji, pa ću moji. A prvo nije, sve što si rekao nije tačno. Kako nije tačno? 1, 2, 4, 4, ko je izvojao? Čekaj, čovječ. Slobodan Milošević. Je li Slobodan Milošević u Rambujevu? Dobro, nije... Nazvao je u Rambujevu s Milutinovića i rekao mu je... Nisi na nekoj listi. Evo Zovniša Irović. Nije izborna kampanja, ne boriš se za glasove. A nisu to glasovi, alo... Što braniš ono što se ne može odbraniti? Zločinočku politiku Slobodana Miloševića. Mogu sam lakše da kažem jednu rečenicu za sve kontra što je rekao Čanak. Kako? Ako su bili zločini, onda je to zločinstvo. Ne umete jedan preko druga, ne razume se ništa. Ali moramo razumeti jedan drug. Ti neće da razumeš. Vidi kako čovjek priča, to je njegov stav. On brani ideje svoga oca, on brani svoje, znači čovjek ima ponos. Svaka mu čast. Čestitam vam ovom priliku. A ovom velikom političkom protivniku. Ja sam imao najmanje vremena, ako bi bolio sam da konkretize se ručavice. Evo ja sam ljut na moje, pošto ja sam rođen u Trebinju. Pojedinci koji su bivali protiv Miloševića, pričali i tako dalje, pa onda u Banja Luci. Pa sam im rekao, halo ljudi, bile su neke snage, neću da ih imenujem, koje su zagovarale da Trebinje se zameni za Jajice u jednom momentu. A da se, da, a da ide Hrvatskoj Trebinje, a kad su došli na Banja Luku, Milošević je lično nazvao Clintona i rekao, uđeš u Banja Luku, Srbija Jugoslavija, ulazi sa vojskom, u rat, umešamo se, pa šta bude da... A koja godina to bila? A za Trebinje nazvao i rekao je, nekome tamo u Republici Srpskoj, neću da imenujem, iz pijeteta, i rekao, odeli Trebinje, najlepši grad, gde je moj prijatelj, Ratko Butulija, bivši visoki komunistički funkcioner, častan čovek, u Beogradu, da ga date, koji je istorijski, dučićansko, srpsko, da ga date Hrvatskoj, to ne smete da date, nek ide Jajica. U svo poštovanje prema građanima Jajica. Nije završio Petar. Evo, da pokušam da završim. Završim, molim te, pa ćemo ti pređe. Idemo onda u Vilu Mir. U Vilu Mir me interesuje samo. Kažemo seriju koja je pobudila brojne duhu. Mi izločimo nekoliko poruka. Prvo jeste i osnovna. U 1918. godine. Mi ovdje ne vidimo jasno izraženu narodnu volju. Znači i prilikom formiranja Kraljevine SHS i prilikom formiranja druge Jugoslavije. I to je nukleus svih problema koje će kasnije doći. To je taj nedostatak demokratije koje fali ovom društvu, gde može većina stanovništva da kažu u kakvom državno-pravnom obliku želi da živi. A sa druge strane, činjenica da je čovjek koji imao toliku podršku u narodu na kraju završio u Haškom tribunalu, to je gorka opomena za sve ljude koje se bave i politikom, a i sa druge strane društvom, kakva jeste važnost države i koliko jeste bitno da u polju javnog delovanja u određenim i ključnim nacionalnim pitanjima moramo da budemo jedinstveni. I to je osnova svega.
Znači, prevashodno, izgradnja demokratije i čuvanje institucija sistema. E sad, vrlo su bitne stvari ova... Srpski patriota, pre sve. Ne, te kažem, vrlo bitne stvari i koje ljude interesuju mnogo. Obično, kad se priča o Slobodanu Milošević, kažu da je njegova supruga bila dominantna u tom paru, dakle, njihovo. I politički i ostalo. E, sad vidimo, aj sad opet ću pomenuti ovo što gledamo sa seriju, vidimo jednu uplašenu ženu, ali... Ja sam je poznao lično isto, kad sam radio Dugi, donosila nam je tekstove i razgovarali smo dugo o tome. Ja imam malo drugačiju sliku od njoj. Jeste smirano i sve, ali čini mi se da je ipak bilo nekoj jaki, da je izvukla neke poteze koji se odmah ne vide da su njeni. Je li to tako? Nije, ona nije uopšte bila uplašena, to što serija prikazuje, to nije tačno. Nije plakala, nije pravila drame, nije tražila tableta, nije ležala, nije na kakvom krevetu. A jesu li bili nežni onoliko jedno prema drugom i tada? Apsolutno su bili nežni, uvek je bilo oslavljanje. Ja već ljubav u životu nisam video ni na jednom filmu, nisam pročitao ni uvijek, tako da ja to... Pitali su i pričali su neki ljudi... To je zaista prava ljubav. Izvini, samo malo... I ljubomoran sam. Slobe prema njoj. Čak, i nje prema Slobi. To je zaista ljubav. To je ono, kad se kaže ljubav, ja... Nešto, nema sreća u ljubavi. Dobro, nemoj. Ženio sam se 3-4 puta, još verovatno 3-4, ali Bogu hvala nek ima deca. Ima, Siniša, dovoljno svedoka koji ne izjednačavaju te dve ljubave. Ja ti pričam iskreno. Zato sam rekao malo pre, i čovjek s kojim se ne slaže politički, ali čovjek je iskren. Kakve sad to veze ima s ovim? Pa vidim. Ja kažem da je Sloba... A ne ti drugi koji svedoče. Ne mogu oni znati bolje njega od... Pa šta si ti bio od njima držao sveću? Kome njima? Ja sam s njima prvi put 93. video. Prvi put 93. i upoznao. 93. godine. Dobro. I postao njegov... Dalje ne mogu... Ali interesujem ovo u kući. U kući. Nemoj, to je državna tajna. Tu je i ćerka. Ali, da. I ćerka, dakle, Mira i Sloba. E sad, je li istina da je ona, da je Marija ovaj s pištoljem nešto... istupala... Ja je to nisam video da je istupala. Ona je izjavila da je pucala ispred kad se čula dva puća kad je Sloba otišao, ali ja to nisam zaista video. Tako da... A kako se ona ponaša? Je li ovaj... Je se svađala sa Slobom zbog toga što će da izađe na kraju? Ne, ponašala se kao jedna devojka koja voli svoga oca, što je sasvim naravno jedna čerka i ja imam čerku. Je bilo uplašena? Znam kako imam je sin, Bogu hvala i sve. Je li bila uplašena? Da, bila je za oca. Ona čista ljubav ženskog deteta prema ocu. Ja to mogu da... Nas su tri brata kući, tako da... Je li ga nagovarala da se ne preda? To je suština. To sam pitao. Da li ga je nagovarala da se ne preda? Govorila je u živicima, nemoj se predavati, nemoj bolje ovo, bolje ono, bolje ne znam šta, ali mu nije tendencijozno toliko odgovorila, ubi se bolje. Nego ono u žargonu što se kaže, bolje se i ubiti nego... Nije ona... I nije bila histerična uopšte. Dalje, to je odnos Slobode. Odnos Slobe i Mire me interesuje. Baš ono. Šta se moglo... To su stvarno trenuci kada vidiš da ti se život približava, zajednički život približava kraju. Neko ko svaki dan započinje kuco i maco i ko se toliko voli, takva ljubav, osjeća se, nazire se kraj. I od nas... I što li to ne skrivaju ni pred vama ostalima? To je eklatantan primjer najveće ljubavi koju sam ja video, ljudi. U odnosu muškarca i žene. Ja to nisam nikada video. Toliko razumevanja, toliko... A on je ipak glavnu reč vodio. Znaš što sam čuo sam ovi muzičari neke koji su insvirali na nekim od tako... Da im je omiljena pesma bila ono da ima ona... Da se ona drže za ruke, onda ima onaj refren Čekat ću te moje buco kraj prve gimnazije. Šta peva? Hvala, hvala. Plavi orkestar. Plavi orkestar, da, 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 plavi orkestar. Zaista tako bilo? Jeste, volio je tu pesmu. Bolje biti pijan nego star. Bolje biti pijan nego star, da. Loša, loša, što je loša, to razvaljivo s tom pesmom, tada to je bio hit, veliki hit. Dobro, da. I tako da ja zaista samo imam reći pohvalu, ja ne mogu da pričam pred čoveka koga volim, koji je valjao u mom narodu. Oni su zajedno od 15. godine. Da, znam. I Sloba se hvalio da nikad ne igrao futbol. Sad ne znam da li je to plus ili minus. Da nikad ne igrao futbol. Pa ne znam, nismo nikada pričali nešto puno. Znam da ne vidio za Crvenu zvezdu i to mi je mnogo drago. Meni nije, ja sam crno-beli, ali pošto... Pa ti si crno-beli. Ono, kaže se, ja znam da se nećeš ti vrediti. Ajde sad ovako, molim te. Nisam kriv za loše detinjstvo. Kažu da ne, za prezima ružno. Dobro, meni su blizanci, jedan navija za Zvezdu, jedan za Partizan, samo da znate. E, to je super. Sad mi ovo objasni malo. Uloga Zemuna sa to veče. Je li Legija ulazi unutra? Ne, to je policija. Ulazi, ulazi je Legija. A je Zemunac, on je službenik. Dobro, dobro, ali znamo ko su, da ljudima objasnim ko su ove što... Zemunci su imali svi značke. Imali su značke. Jesu oni ulazili u kuću?
Pokušali su, ali su vraćeni vrlo brzo efektivno. Šta to znači? Je li to bilo pucnjava ili... Pa bilo je. Iz pištolja smo ih zaplašili. Dobro. A kad je Legija ušao, kakav je razgovor bio? Da ne kvarim sad Oslobađić i presud, plavo sam ono potvrđeno. Ne. Zastarelo. Moram malo da... Slobodno može. Nije zastarelo. Samo jedan deo da se odnosi na pištolje. Ovo drugo ne može da zastari. Da. Stvarno? Ne, ali... Pa kazat ću... Ali za pištolje zastarelo. Za pištolje zastarelo. E, pa onda slobodno možda pričaš o pištolje. Ne, pa to je... Ali ja sad i za pištolje rekao. Ne, čekaj, ste li to? Kako pred tolikom kamarilom Baraba, koji su ubili pred takvim banditima, koji su toliko ljudi poubijali, da ja budem nenaoružan. I da sebe dozvolja da me neko zove i proglasi za srpskog vojvodu, da nemam... Imao sam 8 pištolja kod sebe. Da li je zastarelo za duge cevi? Je li samo za pištolje ili za keklere i kalašnikove? Sudilo mi se i za kalašnikov. Znam. Zbog Rusa volim. Kalašnikov. A to je ipak onda voliš zbog Bregovića. Ali da vratimo ovaj kalašnikov. Ne, da vratimo nazad. Interesuje kad je Legija došao. Da. Kakav je razgovor bio? Kad je Legija došao, Legija ušao. Se rekao, bre, kako si mogao ovo da radiš, čovječe? Može, stati je, da si ti normalan. Komu to rekao slovo? To sam mu ja rekao, no kapi, znaš što kaže, on, brate, kaže, ušao sam u svelo, vidim ja da je to i bilo šmrkanje, jer on čovjek valjda na frontu bio dobar ratnik, pa su ga primili u službu da radi, e kad je upoznao neke kriminalne vrede, svidio mu se kokain, pa mu se svidio i tako dalje. Tako da ja sam bio samo kod njega u diskoteci, ne na njegovu poziv diskoteci, to je bilo u Čumićevom Sokačetu dole, je bila... Kako se zvala diskoteka, bre, imala da se specifika. Ali on je bio državni službenik u trenutku kada je ušao kod slobe. Ne, on je još uvijek. Bio je još uvijek, ali već pred penzijom. Ne, posle Stupice otišao u penziju. Da. Ali ti stvarno danja misliš da su Sloba i Legija pričali pred Sinišom? Pričali su pred svima. I Sloba je rekao tačno Legiji ono što je rekao mu ovako, šta ćeš ti? To da mu je rekao, bili smo dobri, to mu nije rekao. I pred svima mu je to rekao. Šta je rekao? Šta hoćeš sad ti? To je rekao Sloba Legiji. Da. A šta je Legija? Legija je došao. Legija nešto kaže. Ja dolazim da kažem šta se sprema. Pa hoću da pomognem da bude... Ajde, nemoj da mi ti budeš ovde medijator nikakav. Sedi tu, niko ti ne brani. Sedi tu, znam da si došao i da ispratiš situaciju. Sedi tu. Legija je seo, pitao ima li neke rakije. Rekao sam, nema čovječ, jedno vode da piješ. Pusti mene, nemoj da, mislim, zgadio mi se kao čovjek da to je dozvolio sebi da... A čekaj, došao s nekim zadatkom, on tu šta je trebao da... S takvim moralnim kapacitetom, odnosno ne kapacitetom. Mogu da verujem da nije bilo rakije. A šta je trebao da razgovara? Nije bilo nikakve odakle rakije. Bilo malo viski, da se počasti Toma Fila koji znamo da voli viski i ostalo to idio. Dobro, a reci mi, šta je rekao? Zašto? Koji mu zadatak? Zašto je došao? Ne zna ni on. Da smiri stvar. Aha, sve smiri, da on će to te sve da smiri, da on to razgovara tamo, da... Ne znam, čovjek koji... Pa je rekao Slobodanu da se preda? Nije, rekao, oni traže da se predate. Oni traže. A znači, govori... Ne treba mi govori, znam sve, kaže, pa već smo papire, sve, dobio sam papire i sve sam video. Ne trebaš... Hteo je da ga spusti i da ga vrati tamo, da mu je mjesto da... I on je otišao svoj... Ali mu rekao išta da je razočaran, da ga je izdao i tako... Ne, on je rekao, razočaran sam kad šalju, kad ne mogu bolje naći da pošalju, misliš i na moral, moralnije ljude koji nisu banditi, dokazani, osuđeni, što je posle vreme pokazalo, vratilo se onome koji je poslao, došli su mu na vrata, na mečki da zakucaju. Jeste, ali oni su svi nastali u njegovo vreme. Oni su svi nastali u njegovo vreme. Nema u čije vreme, to je sad u čije vreme nastalo. Dobro, ne kažem ja, ali njih je DB stvorio, nisam ih ja stvarao. Sad u čije vreme, ja sad navijam, recimo, svi mi navijamo normalno za Srbiju kad igra proti neke strane ekipe, šta ja sad kažem. To je bilo, ne priznajem tog igrača, nastao vreme Radomira Antića koji je partizan. Čekaj, kakve to veze ima sa... Ako je dobar igrač, igra za zemlju, nema... Velike možda upoređuješ futbalere i državne službenike koji ubijaju ljude i bave se kriminalom. A jesi ti... Pa nisam ja upoređen. A jel u Titovo vreme su radili državni službenik? Ti ne kapiraš šta ti ja pričam. Nećeš da ukapiraš. Trudim se. Trudim se. Trudim se, da. Zato ti postavljam početan. Da, metaforički ti dajem upoređen. Da ne možeš gledati na... Što vi niste kad ste došli... U vreme Staneta Dolanca nisu da veći... Jeste li znali 2005. oktobra da je Legija ubijao i da je kriminalac? Niste to znam. Da je kriminalac, ja ne znam da je ubijao. Presude kažu da jeste, ja verujem pravosuđu. Da je ubijao?
da je ubijao, da je organizovao Štadler radio, ne znam. To ti se te kasnije saznalo. Ali niste znali 5. oktobra za to. A pa sad ste pregovarali, ona rekao, uđite, neću spaliti metka, slobodno uđite, pa su skupština zapaljena, pa ste tamo razvojili sve. Pa znaš šta ste uradili, pričali su. Razumem, komandant oružane formacije, oružane jedinice državne bezbednosti. Da, ali znali ste svi ko je to? U policiji. Ministar, dva pomoćnika, to je tada bilo za javnu i državnu bezbednost, njegov zamenik, Jovica pa Frenke. A koje godine je smenjen? 2001. malo kasnije postao, tako? Poslano ga u Stupici. Ali posle Stupici, kad je Cesa pravila rođendan, pa je... To je onda već negde druga... Udario je, policajca, iz interventne i onda su zvali. Onda su zvali. Ovo mi je pričao njegov šef tadašnji, ovaj Mijatović, on je bio tada, Goran Petrović je bio šef DB-a, on mu je bio zamenik. Zvali su ga u sred noći, on je na pižamu obukao mantil, ušao u Stupicu, ovaj tamo, da li je u tom stanju bio koje si pomenuo ili nekom drugom, napao patrolu koja je zvana, jer tu nešto je bio neki nered, pa je došla. I evo šta radi državni službenik tada. Posle ono Timao Miškovića, ulazi, znači čovek od skoro 70 godina, 60 i nešto, koliko je imao tada taj Mijatović, u pižami i mantilu, i dođe do njega, samo kaže, aj napolje. On odmah izlazi napolje. Uđi u kola, on sluša. Sluša šefa, zato što je on državni službenik, ovaj mu je šef. I on, i to mi je rekao Mijatović, šta si mu rekao? Rekao sam, no, nije ti ovo prvo sranje, nađi advokata i penzija ti ne gine. Idemo samo kratka pauza, 50 sekundi. Izvinjam se, ovo najlepši uvod u reklamu je, pogledajte samo svi. Vidi. Znači samo 50 sekund. Ne može cigara sad. Zorane, sad ćeš malo da mi pričaš ovaj... Kako ste vi sa Legijom napravili sporo? Ne Zorane, nego ovaj... Nenade. Otkud ja znam? Da je on. Nesu upoznati Legiju? Ja znam ono. Ovo reci mi da nemaš veze. Ne, nemam ja veze s tim. Ja sam bio za moje godine. Bili ste bolnici. Autonomaš je. Pa normalno, ja kao poslije srpski autonomaš. A da, on je imao ideju 90-ih. Vi ne znate da... Da, u Vojvodini, on nije bio protiv radikala, nego je on hteo vojvođanske radikale. Normalno. Vojvođanske socijaliste. Normalno. Da svi budu za autonomiju. 20 sekundi, 10 sekundi. A neka budu radikale. Ajde. Normalno. Koliko imamo do kraja? Vojvođani su lale, ukras srpstva. Okej, pa je. Ja tako to gledam. Vidi ptičicu kako. Emisija posle ručka. Dakle, pomenuli ste ove Legiju, pomenuli smo i one Zemunce. Dakle, nasljeđeni, nenasljeđeni, svejedno, prišli su na drugoj vlasti ili vlast njima. Kako bi ti to, Nenade, rekao? Očigledno su bili suviše opasni ako nije mogla vlast da ih se rastosilja odmah. Tako lako, da? Ja nisam učestvovao u... A znao si, jesi znao da su... Znao sam ponešto. Ali nisam učestvovao u tom. Jednostavno, ja sam bio u Vojvodini, a bio sam i bolestan tada, pošto sam bio uglavnom po bolnicama. Tako da nisam ja u tome svemu učestvovao. Ali lično, šta si mislio o tome? Dakle, susret, recimo, Đinđić se dogovara sa Legijom. Ne, nisam ja o tome znao dovoljno. Ja sam znao da Zoran Đinđić ima širok krug poznanika, tako da u tom smislu može da sedne i da razgovara sa svakim. On nije imao problem da razgovara sa bilo kim, ali mislim, razgovor je upravo ono što služi tome da se izbegne sukob. Da. Jer bolje je 10 godina razgovarati nego 10 minuta ratovati. Slažem se. Jasno. Tako da ja tu nisam imao nekakve veze. A što se tiče ovoga, u tim promenama, to je jako, to je poznata stvar. Evo, gospodin istoričar, pa će može kazati, kad god se prevrće voda, što bi rekli pecaroši, tada dolazi do toga da je kriminalci koji su pronašli neko svoje mesto u društvu i tako da, na jedan put sad gledaju kako će da se pronađu u sledećem društvu. Mislim, to je cela priča. Gde je najopasnija stvar bila ta kriminalizacija delova policije, državne bezbednosti i tako da, koji su jednostavno
igrali, što bi rekli, za oba tima. I onda tu, u smislu i kriminalce, a opet imali državne značke. Pa koliko je bilo otmica u kojima su učestvovali policajci u to vreme i tako. Pa i ovi su bili policajci. Pa da, ali hoću da kažem sledeće. Pre neki dan sam od jednog imućnog čoveka čuo jednu dobru definiciju oko političkih preferencija njegovih. On kaže, pa znaš šta, ja sam simpatizer vladajuće stranke. Ja kažem, ko je? Pa kaže, vladajuće. Drugim rečima, kad god je vladajuća stranka, on je simpatizer. I tu je završena stvar. Tako i kriminalci, oni su simpatizeri vladajućih stranaka. Čim se pojavi vladajuća stranka, dobar dan, dobar dan. Jeste vi vladajući, mi smo, evo, ja sam vaš novi član. Evo, imam ja odličnu ideju, ja sam vas od uvek podržavao. I ovo je, doduše, tajno, jer nisam smeo od onih, ali sad ću sa vama, ono, najzad da pokažem svoje pravo lice i da, ono, budem deo... Da pomogne ako treba. Da pomognem, naravno. I to, a ovi što su protiv, ma to je sve fukara, to prepustite meni. I onda ti im prepustiš, a onda oni odu, pa mrtetiraju ljude, prave zla i tako dalje. Mislim, ovo ne pričam zašto sam čitao u novinama ili u istorijskim knjigama. Oko toga, da li se znalo ko su kriminalci u Srbiji, bila je bela knjiga u kojoj je sve to pisao. Svi o njima pišu. Svi su pisani i to je bilo, imao sam priliku da je vidim i da je listaju predavnom. S tim što su mi rekli, ne dire. Ja kažem, što kaže, nemoj da ti se otisci nađu ni na kakvom takvom dokumentu. Ja sam, poštujući pametniji od mene, ajde iz tvoje ruke da vidim, a sad mi listaj malo da vidim. I bio sam impresioniran kako je to precizno i detaljno urađeno. Ostalo, da to nije bilo tako precizno urađeno, ne bi se... Koja je to godina, Nenade? Šta? A ta, kada je ta bela knjiga? Ja sam je vidio 2001. 2001. Su tamo već bili sve i Zemunci upisani? Sve, sve, sve. I sva dela koja su... Ne, Legija. A Legija ne? Kako kad je bio državni službenik, treći u policiji. Pitamo već ovoj... Bela knjiga je Duško je napravio da bi popisao sve kriminalce na osnovu operativnih policijskih saznanja, raznih po celoj Srbiji, ali to su... I ona je bila državna tajna jer ne postoje dokazi za optuživanje tih ljudi i suđenje. Policija zna, pa... Ako se dokaže, dokaže. Ne, treba se dokaže krivično delo. Ja sam pitao, pa dobro, ako imate sve te kriminalce popisane, što ne poapsite? Pa kaže, nemamo materijala za sud. Ali je to važno da postoji, da se niko ne iznenađuje. Pa šta misliš, kako je se uspelo kada su Zorana ubili? Da to veče u dnevniku izađe kompletna struktura te organizacije koja ga je ubila. A znaš zašto sam počeo priču? Kako se osjeća kad sad kad znaš da su ti koji su bili u Beloj knjizi bili to veče kad je trebalo slovo da bude uhapšen? U vaše ime, naravno, jeste vi... Vidi, stvar je tu jako jednostavna. Zoran Đinđić je znao i ko su oni, šta su i kakvi. On je pokušao da napravi žandarmeriju da bi ona bila nekakav alat koji bi bio pouzdaniji. Mi govorim za ovo večer, kada su oni pojavili se. Znam zašto je opričao. Ali ko iz Bele knjige se pojavio to večer? Zemunci. Nisu se pojavili Zemunci. Pojavio se Legija. Ne, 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 Zemunci su bili u jednom... U Beloj knjizi su bili Šiptar i onaj Kum. Dobro. I Čume. Jesu bili, pošto ti poznaš Zemunci. Samo Čume ne je bio. One su u jednom kombiju bili, ako ko znam svi. U kombiju bili, njih 5-6, bre, došli iz Bele knjige, baš ti... Dakle, Legija je bio. Nastao je Legija u jednom sistemu. Znači, kad pitaš zašto se video Đinđić sa Legijom, to je kao kad bi pitao zašto se video Koštunica sa Pavkovićem. Ja pitam da biste vi objasnili ljudima. Razgovor s Legijom je isto kao razgovor s Pavkovićem, načelnikom generalštaba. Dobro. Zato što ide 5. oktobar i ko može da puca na narod, može da puca vojska i može da puca policija. Ko može od policije da puca? Ova policija, ajde da kažem, obična, nije niko očekivao. I drugo, ona ne može... Ovo, jedni su razgovorili ranije, razgovorili smo. Ajde, znači, mora jedino, i ko je najpouzdanija jedinica koja je učestvovala u ratovima i tako dalje? Ne govorim ja to jedinice, govorim direktno o Zemuncima, pošto koliko sam puta čitao i rekao da su bili tamo ispred... Pošto je on s njima kao šef DB-a, kao čovek DB-a, muljao, petljao, i šta ja znam,
i dao im značke. Dok je bio službenik, nije on s njima oteo Miškovića dok je bio službenik. Ne, o tome, govorim samo ovo, o Bili Miškoviću. Nema šta su tražili u noći hapšenja, ako je sve bilo po zakonu, kako tvrdite. A znam se da su kriminalci. Dođe regularna policija da izađe, recimo, i da vidim da piše ovde broj značke, ime i prezime, Stojan Stojanović, nebitno, ja veliko poštovanje. Klanjam se zakonu ove države, ste ljudi su imali fantomke na glavama. Fantomke je oružje. Izvolite, a ne, pa i sada kad hapse neke narkodilere, ljudi imaju fantomke. To nije bio narkodiler, Zorane. Ama fantomke imaju ljudi kada hapse ljudi kriminalci. Ljudi koji upadaju u kuće kriminalcima koji su potencijalno opasni. Kako bre, su teli da uzimaju taoce i da traže... Ne, ne, to je posle bilo, pustite to. To je bilo posle. Prekinuli smo Nenada. To o čemu on priča, to je jedna dimenzija i to je lični stav. To je moj lični stav, tako je, bravo. To je lični stav za koji danas može da tvrdi... Može da ima neko ko bi ga demantovao. Da. O tome neću da razgovaram ovde. Sloba Milošević nije hapšen kao kriminalac. Sloba Milošević je hapšen kao bivši predsednik Srbije. Onaj ko neće da se preda. Način... Kad ga zove sud. Onaj ko neće da se preda kad ga zove sud. Da, da. On se hapsi. Ali se hapsi. Ne otima se s fantomkama na glavi od strane lokalnih kriminalaca. Kao kad imaju unutra oružje, kalašnikove. Pa ne može policija, nego moraju kriminalci. E, nek si mi odgovorio. Pa mislim če. Vodio ih je policajac. Ali to nije moj problem. Ne pitam ja ko ih je vodio. Ali oni su bili DB, imali su značke. Ma kako su bili DB kad su 3 godine iza toga ubili premijera? Pa to je suština Miloševićevog režima. Ko Miloševićevog režima? Pa oni su pod Miloševićem, kriminalci su dobijali značke. Ma dajte, ja vas molim. U vreme Stane Dolanca, kriminalci su radili za DB. Ako ja treba da sada završim ovu emisiju na način što ćete me ubediti, kako su samo socijalisti i Milošević napravili kriminalce. Drugi put me optužujete da... Nemojte ljubav da vas volim. Da ja nekog pokušavam da ubedim. Znači prvo, kriminal je. Samo jedan po jedan. Jedino što je bilo, potpuno jedan sistem koji je funkcionisao kao sat, za sve ove godine o kojima govorimo, je sistem kriminala. I čini mi se da nikad nije prestao da ima svoj kontinuitet. Bojim se da je i tu na jedan članak u pravu. Da li ih je neko pravio? Ili se vrlo lepo i kvalitetno organizuju? Poštujući svoja pravda, mnogo više nego što to radi država koja ih nemilice u određenim situacijama koristi, to je druga dimenzija. Ali nemojmo da sada ispričamo priču kako su svi kriminalci za Boga 90-ih napravljeni od strane Slobe, kako je Sloba ni manje ni više trebao da bude hapšen kriminalcima koje, ne znam, Legija legalizovao, ja se ne razumem, informacijska njihova... Jovica, nije mogao Legija da im da značke bez Jovice. A Jovica... Prekinuli smo Nenada, ja se izvinjam. Ja se izvinjam. Samo bih hteo da jednu stvar konstatujem koju ovde malo smo izgubili iz vida. Za mene je utisak ovog razgovora dve stvari. Jedno je oslovljavanje sa Sloba, čime se... Čim ga prisvajamo svi kao da je bio naš... Prisvaja kao da je on lični prijatelj, a ne... neko ko je obnašao državnu funkciju za čije zloupotrebe moraš da snosiš odgovornost, bez obzira koje. I druga zanimljiva stvar, što je gospodin rekao, a to je taj predlog o tunelu pa bjež u Rusiju. E, ta Rusija mi je tu nekako... Ona je suština. Naravno, zato je ispominje. Znači, to... Na jedan put to se ovako uzgred spomene. A Rusija je tu ključna priča. Zato što i u ovim događajima, i u svim naknadnim događajima, nekako... I u današnjim događajima. Pa sad sam to prijela da kažem. Do dana današnjeg se stalno to spominje kao nešto podrazumevano, evo, drži nede. Pa zato ne ostajemo mnogo na tome. A kad ja, da, a kad ja recimo pitam, ja sam američki plaćenik, znate, i britanski špijun. Rekao mi je Vojta. Da, to sve, ja sam najgori na svetu. Međutim, je li moguće da u ovoj zemlji imaš američke špijune, engleske, ove tradicionalne britanske obaveštajne službe na Balkanu, vazda najinformacijanije. Hrvatske. Jevreji, pa onda naravno Nemci. Sigurimi, isto radio. Sigurimi, ispred Zagrade. A hrvatski? Ma dobro, kako se zove njihova, ne znam. U svom slučaju, kako god... Jesi čuo nekada neko rekao da je ruski špijun? Ne. Ruski plaćenik.
Ruska peta kolona u Srbiji. To nam je majka, to su nam braća. Vidiš, ne može. Ne može biti da me zapovem plaćenih majke i braća. Sad razgovaramo. Tako, kad su ruski tenkovi ušli u Srbiju iz Bijeljine, to nisu bili strani tenkovi. Ne, to su bili naši tenkovi. Mamini. Mamini tenkovi su došli. Došli su da zaštite srpski narod. A naša braća koje su došli na tim tenkovima, su onda malo silovali ženski deo srpskog naroda kud su prolazili. Kada? Kada je to bilo? Ne, govoriš o 64. O 44. ili? Kako? O 44. Da. Ja pričam, bre, o ovi... Neki ja podsjetim. A ovdje nisu stigli, da su samo projurili. A da su oni stali na pumpu, zar mu gorivo da sipaju? Vidio bi ti šta bi bilo. Ne, tako. Nije tako. Ono je bilo posle 4 godine ratovanja i svega što su doživjeli u Berlinu. Bio sam u jednoj emisiji sa Bakijem Đigalkovićem u nekoj kampanji dok sam se još bavio stranačkom politikom i upravo ja to kažem, sram vas bilo izdajici. Pustili ste strane trupe da uđu u zemlju bez ikakvog dogovora, bez odluke Skupštine, sve to nelegalno i protivzakonito. A to kad su došli na Kosovo, na narod? Da, a on kaže, ovako me pogleda i kaže, što bi li, kaže, strane trupe? To su ruske trupe. To su, kaže, naše ruske trupe. Da, kaže, mame je rekao, ja sam završi, ne, da molim to. Znam, ali ako smijem samo da primetim, to je protiv Ustava. Pa nije to protiv Ustava, mi smo braći, to je istorija, istorijski ljudi. Tu je problem. Što vi mislite da se na braću Ustav ne odnosi? Ne. Znaš šta je problem? Problem je što oni kažu da ako voliš Putina i draži su ti interesi Rusije nego tvoje zemlje, ti si patriota. A 48. takvi patrioti su završavali na jednom ostrvu. Ako je nije Ada Ciganlije. Ako je nije Ada Ciganlije i nije više u Srbiji. I to je jasno tada definisano kao izdaja svoje zemlje. Što nesumnjivo jeste. Za mene je neshvatljivo da postoji Srbin koji ovde nosi stranog lidera. Bio on Putin, bio on Trump. Pa još dva mandata je dobio danas. Prilično velika. Znači, ako nećeš nositi svog predsednika, zašto bi nosio tuđeg predsednika, čoveče? Tako je. A moram da mu replicim za slovo. Pa i Kina nam je bratska isto. Kina mi se vraća. Pa vi iz Vojvode, iz Levice, volite komuniste i da nema izbora. I to košta, bre. Ne. Ja nisam nikada bio komunista, ali nemam ništa protiv komunista. Nemam ništa protiv komunista. To je njihova uverenja. Ali ja lično nisam. A u julu su bile sve Vojvode na čelu sa Vojvodkinom Mirom. Je li tako? Nisam čuo da se... Mira je bila istinski komunista i to je istina. Ali ste zajedno bili u istinu. Ja koji sam antikomunista. Znaš samo kažu šta kažu za Goli otok? Samo kratko ima jedan aforizam. Kaže, naš Sibir imao mediteransku klimu. Tako je, ali za slobu. Što kaže on, čudno da ga zovemo i mi koji smatramo da je... Pa to je naša pobeda. Zašto? Ja ga uvek osnovljavam sa slobom. Ali znaš od kada to? Znaš od kada to? Čekaj da završim. Evo, pitaj Zorane. Od kada ga ja zovem slobom? Zašto i kako? Pa onda od kada smo... Kad su neki demonstranti držali demonstracije, beše to čak možda i 90. ili 91. A ja izveštavao kao novinar. Ti demonstranti, većinom su bili Vukov, a bilo ih je i nešto i Mirka Jovića. Vikali su u Pionirskom parku ispod predsjednika. Slobo, slobodo. Slobo, sadame. Slobo, sadame. Znači, čak i oni koji su upoređivali slobu sa sadamom, što nije daleko, ali nije isto, čak su mu i oni tepali. A sigurno njemu lepo misli. Ne, to je skraćeno bilo. Slobo, sada me voliš. Teo da kaže, sada me voliš. Ja ću reći samo jedno. Neka radnja. Ne, samo slobo, sada me. Nije nikakva radnja. Slobo, sada me je reagovala iračka ambasada protestujući za poređenje Sadama Huseina sa Slobodanom Miloševićem. A na koga su bili ljuti? Ne zalazim. Samo kaže da su protestovali. Samo sam iskoristio, ne zalazim. Ali čak i ti koji su vikali, žestoki u to vreme antikomunisti, oni su mu na neki način tepali. Izvinjam se, bližimo se kraju. Ovo je nevjerojatno. Pričamo o nečemu što je stvarno, što nas žulja i boli. A završamo sa osnovnicima. Šta bi rekao istoričar? Zaista je sveže. Mislim da je osnovno i ključno. Stvarno se počeš nešto što je stvarno bolna tačka. To je kriminal na kraju. Zato što proslavljamo 20 godina od jednog... Pusti se ovog čoveka da kaže nešto. Zato smo zadovoljni. Osnovno i ključno u ovom svemu da mi smo još daleko od jedne istorijske istine. I najgore što pričamo zaista dijametralno su prostranih stavova. Da su jedni apsolutno za, drugi su apsolutno protiv. Pa dobro, tu moramo pokazati jednu izvesnu zrelost.
kroz ličnost Slobodana Miloševića rešavala se i budućnost naše države. Da li je iz realnosti ovo što misle različito ljudi, a normalno razgovaraju? Mislim da je ovo sjajno. Mislim da je ovo sjajno. Ljudi koji su bili ubili, ljudi koji su bili napolju, da danas mogu da sedme oko ovog stola i ovde zaista da pričamo. Jer u suštini ovde mi pričamo o izgradnji društva, demokratskog, izgradnji institucije i jačanju samog, ajde kažemo, jednog državnog sistema. I mislim da smo svi ovde tome posvećeni, da je tomu upravo želja da ne dođemo u situaciju, da u predsjedničkoj vili sede neki dobrovoljci koji treba da brane. Ono što ste vi rekli za porodicu Drakulović, ako sam dobro shvatio. Otac sedi, brani Slobodana, a sin treba da preskoči zid. Pa to je čitava tragedija apsolutno u malom svedena na tome. To su toliko strašne stvari da je to apsolutno nepojmljivo. Kada je bio miting i kontramiting, seća se sutra da idu roditelji da vrate. Mi nikad više sebi ne smemo dozvolimo da postanemo toliko polarizovano društvo, da uđemo u takvu situaciju da svoje komšije, rođake i prijatelje gledamo sa mržnjom zato što su drugačije političke orijentacije. Uz međusobno poštovanje, jačanje institucije, sistema i naravno kroz izvesnu dozu onog apsolutnog što je neophodno svakom društvu, rodoljublja, da pokušamo da uzdignemo naše društvo. To je osnovno sve što mogu da kažem. Ako mi dozvoliš, samo jedna stvar je možda nešto što ne može biti istorijski fakat iz tog perioda, to je da je postojala mržnja. I mislim da će gospodin Čanak da se sa mnom složi koliko god da je Srbija bila polarizowana, da smo različito mislili, da smo različito delovali, mislim da mržnje u to vremenu čak ni tog 5. oktobra nije bilo. Nije u odnosu prema slobi. Pa ne. Mislim da mržnja nije vodila taj narod. Prosto mi mržnja je prejaka reč za taj narod. Da, ali ne možeš ni racionalno nešto što nije istina da provedeš. Narod je vodila sreća. Sreća zbog rezultata od 24. I želja da se odbrani. Ajde, nemoj da uopšte se baviš petim u tom. Ne, nebitno je, nego uopšte pričamo o periodu. Mržnja nije bila... Dobro, evo, pošto došli do samog kraja, o ti si tamo bio, da li bi isto postupao i danas ili drugačije? Apsolutno isto. Ne misliš da je sve bilo ispravno? Sve je bilo ispravno. A šta je moglo još da se uradi da se ne dogodi? Možda sam pretrao što sam rekao, ajde, to se već smatra nekim ratničkim varijantama, to se ne radi. Tamo su preko puta kriminalci, vamo mi pošteni ljudi se branimo koji nemamo nikakvih... A nisu sve kriminalci, imaš tamo i policiju, imaš... Dobro, ali nije niko na policiju bucao pravo. Znači, imaju tamo ko je ranjen, sve tamo ima zapisano, suđeno je. Odbranio bi se normalno, možda ne bih rekao da nekoga držimo ni u šali kao taoca, ali to je bilo pre 20 godina. Mislio sam, ajde nešto da malo veselja napravimo nekoga. Jer i oni prete, pljuju, lažu da je uhapšen, te nije, te Žarko Korac se pojavlja 10 puta sa raznim informacijama, lažima, sad je prošao pred plate pravde, pa prošao, i onda ga ja izvedem ispred, zamolim ga da izađe, ne izvedem ga, nego ga zamolim, pa onda se obratim ja prvi, pa onda on, pa da, jel tačno ovo bilo sam prvi gori, evo snimka ovde. Da ga pustimo. Dakle, da nije uhapšen. Problem je celog društva i svake vlade će biti kriminalci koji se prelivaju, što smo malo presvikali. To je poenta ove priče. Kriminal u jednom, drugom, trećem društvu i svakom kome bude, uništit će. Vlast se mora obračunati sa kriminalom. Svake vrste. I to samo može dovesti. Ovo su imali 2 minuta do kraja. Ovo su prijatelji emisije Herbiku i Medela. Je se slaže advokatica? Ja nisam advokatica iz ove emisije, izlazim kao kontinuitet od 30 godina. Ne, ja sam shvatio pravnica, ali pravnica jeste. Nisam ekonomista. Da. Dobro. Na početku je gospodin istoričar rekao nešto interesantno, da ne smemo da dođemo u situaciju kao država. Da. Kao što smo došli ovog, na današnji dan, pre 20 godina. Zašto smo došli? A upravo zbog onoga što je Milošević, ne zbog Miloševića, nego njegove politike, radio do tada, dok nije izgubio izbore. Ja čujem ovde, i danas i Slavica kaže, to hapšenje je bilo sramno, ili izručenje, svejedno. Ali mnogo drugih sramnijih stvari su se desile. Ubistva, iznošenje novca, pljačka devizne štednje. Mi smo zbog toga, zbog politike Miloševića, došli u situaciju da on mora da bude uhapšen zato što nije toliki patriota da shvati da je za njegovu državu, kojoj on više nije, izgubio izbore, bolje da ode sam i da rasturi Haški tribunal i to, nego da se sa vojvodom iz jula
brani od policije. Nije to tačno. Imamo 30 sekundi. Imamo 30 sekundi. A svi zločinci mora da odgovaraju. Kako ste dozvolili da vam ubiju premijera? Kako ste dozvolili? Ja bi podneo ostavku. Duboka država i danas. To je to ti koji su kapsili. Nastavit ćemo i kad se izključe kamere. Poštovani gledalci, bila je emisija Posle ručka.